se čujemo. Ako nešto kažem, dobar dan i dobrodošli na prvi divan u kojem smo negde započeli priču još 9. maja kada smo imali prvu javnu prezentaciju Evropske predstavnica, naravno Novi Sad 2021. A onda negde na sam zahtev gradonačelnika pokrenulo se ovo pitanje takozvane kineske četvrti, odnosno fabričkog kompleksa Petar Drapšin. Nastavili smo 9. jula na 18. izdanju Exit festivala, pa smo tu imali dijalogom do razvoja kineske četvrti, a evo sada divana, dakle divanit ćemo opet o istoj stvari, a to je o razvoju takozvane kineske četvrti, šta možemo da uradimo, kako je trenutno stanje, šta su zapravo postulati koje treba da postignemo danas, šta su negde i pravila i po kojim ćemo možda kasnije svi da se povodimo. Naravno, moja uloga će biti voditelja, odnosno nekoga ko će da bude samo gajd, a ljudi koji će biti ovde kao govornici znaće mnogo više nego ja. Jedan od prvih govornika jeste i šef radne grupe, koliko znam, za kapitalne infrastrukturne pitanja, a u projektu Novi Sad 2021 dr. Darko Polić. I evo za sam početak, Darko, recite nam evo na osnovu javnog poziva, dakle grad Novi Sad je osnovao tim eksperata koji su izvršili baš jednu divnu analizu na ovom terenu i kako je trenutno stanje što se tiče ovog terena gde se sada nalazimo, naravno takođe u takozvanoj kineskoj četvrti, odnosno u Studentsko-kulturnom centru Fabrika. Mi smo imali razgovore, to je bilo negde u drugoj polovini jula meseca. Mislim da je to bio dobar pristup da razgovaramo lično u ime grada Novog Sada i fondacije koja je opet takođe deo grada Novog Sada sa zakupcima prostoru kineskoj četvrti, da im kažemo lično, znate, ovaj prostor je zamišljen da bude jedan kreativni distrikt, da bude nešto drugačije, da se transformiše u nešto što bi trebalo da bude bolje, ali ne da se transformiše tako što će možda sutra vama biti zalepljeno na vratima da morate da se iselite, nego da vidimo šta vi mislite o tome, da li imate neke ideje, da li ste se u ovom periodu dok ste bili zakupci poželeli da se bavite nečim što jesu kreativne kulturne industrije, da li možda niste ili da li imate čak planove da odete odavde, ali vam ovo ne odgovara, ovo je loš prostor u smislu kvaliteta objekata i uslova u kojima se ovde radi. I bili su različiti odgovori, to je bilo jako zanimljivo. Mi smo krenuli naravno od podataka koje smo imali, pa i spisak zakupaca i broj telefona nisu baš bili ispravni, čak neki zakupci nisu baš ti, nego su neki drugi. Dosta prostora je ostalo i prazno, neiskorišćeno ili se ne koristi, ono su zaključene jedno vreme, neki su čak po sudskim sporom. Ali ispostavilo se da ako govorimo o kreativnom distriktu ili nekom profilu kreativnog distrikta na opštem teorijskom nivou, onda možemo da kažemo da su ta istraživanja, odnosno ti razgovori, utvrdili da oko 55% svih delatnosti koji se ovde dešavaju, u stvari nisu delatnosti koji se uklapaju, recimo, u taj okvir, ako o njemu pričamo. Dosta od tih drugih je bilo, postoji magacina, znate, kad ljudi naravno moraju da drže ovaj zgodan mesto u gradu, ali ipak magacin na ovom lokaciji pored Dunava i Klimatskog parka je ipak magacin sa 5 zvezdica, onako deluxe. Možda mu nije to prava namena, možda bi moglo da bude nešto drugo. I ljudi su toga svesni. Bili su naravno i neki drugi koji su veoma kreativne delatnosti, meni je to bilo otkriće, koji ovde postoje i stvaraju na svakodnevnoj osnovi. Tu ima puno ljubavi u stvari u tom njihovoj delatnosti, posvećenosti, tako da smo se razumeli da to takođe jeste jedan kvalitet koji je autentičan i autohton ovom prostoru, jer ovaj prostor po meni nije nešto što treba da bude kao apoteka, pa da krenemo iz početka. Mislim da on treba da ima jedan kontinuitet. Pa evo, ovo je bio početak. Jasno. Pre nego što pređemo naravno dalje već ono što ste uradili na terenu, ono što ste radili čitav juli i avgust, jeste da je plan detaljne regulacije negde sačuvana kineska četvrta, a mi smo tako nekako i zaključili tribinu, odnosno dijalog razvojem do kineske četvrti, a to je da kineska četvrta sačuvana. Na koji način, Darko? Pa možemo i tako reći, naravno da je sačuvana, ali plan detaljne regulacije je započet 2013. godine kada je Novi Sad odlučio da hoće da se ozbiljno posveti kandidaturi za Evropsku predstavnicu kulture i tada je već bilo kritične mase među kulturnim sferom u Novom Sadu i recimo nekim intelektualnim krugovima koji su rekli da ovo je veliki potencijal i da treba da se unapredi. Plan detaljne regulacije definiše prostor svaki, pa i kineske četvrti, pre svega šta je to struktura prostora, kako ona treba da izgleda. U toj strukturi mi imamo postojeće objekte koji se zadržavaju, imamo planirane objekte. U slučaju kineske četvrti mi smo imali malo težak zadatak, ispali da su nas svi napustili, jer je odjedanput više nije produžena zaštita prostora kao kulturnog dobra, odnosno to onda je ocenjeno da ne može postati kulturno dobro i onda nemate ni tu podršku što često imate kad radite neku plansku dokumentaciju, bar ovog s arhitektonskog stanovišta. Recimo da nekom valorizacijom objekata oko 70% procenjeno da treba održati, da je to ono što će održati prostorni duh kineske četvrti, a da je nadogradnja novim objektima takođe moguće u nekim zonama koji su sada možda najlošim objektima tamo prema Dolmi i u nekim drugim mogućnostima da se razvijaju. Ja kao i uvek i sad kažem da svaki plan je naravno jedan balans različitih uticaja i to je sad tema za posebno razgovor što sad nećemo raditi, ali mogućnost da se one ostvari postoji, može se reći da je 100%, ali ne mora da bude tako. Plan će se pokazati tek u realizaciji da li je bio dobar, da li ide u dobrom pravcu, da li treba da se promeni ili da se prilagodi u okviru tog plana. Tako da je rad na urbanističkom dokumentu jedno veliko balansiranje iz daleka sa pogledom bar 10 godina napred. U budućnost. Naravno, pored razgovora sa zakupcima, tu se podrazumevalo i mapiranje zapravo veštačenja, pa ću zamoliti da vidimo sada izjavu veštaka. U procesu veštačenja došao sam do, tako reći, spektakularnih podataka. Od objekata koji su u fantastičnom stanju do objekta koji su u katastrofalnom stanju, a pritom su zidani u isto vreme od istih materijala. Za kinesku četvrt je karakteristično da je eksterijer mnogo bolji nego interijer. Većina objekata je spolja gladac, a unutra jadac i to je ono što je nažalost sakriveno i verovatno zbog toga do sad niko nije pokušao da uloži malo više truda, volje, želje i na kraju financija da se to dotera. Generalno, uslovi su jako loši. Infrastruktura je 90% objekata veoma loša. Nedostaje vodovod, nedostaje kanalizacija. Struja, možemo reći da je na solidnom nivou, a ove ostale instalacije su baš jako loše. Koliko ja znam, presedan ovog veštačenja, što je prvi put urađena kompletna kineska četvrt od strane stručnog lica koje je pregledalo sve jedan objekat, popisalo ga sa svim njegovim dobrim i lošim stranama i što je ovo veštačenje javno dostupno svima, prezentovano, potpisano, zna se ko ga je uradio, kad ga je uradio i u koju svrhu. Čuli smo izjavu, dakle, veštaka, a Darko, zamolit ćemo sada da se nadovežemo, naravno, i podaci dobijeni iz razgovora sa trenutnim zakupcima i sve ovo što podrazumemo i mapiranje, zapravo veštačenje takozvane kineske četvrti gde se nalazimo i nas. Pa, ukratko, bila je malo neka nedoumica otkud veštačenje sada i zašto prvi put. Rekao sam da smo krenuli svi kao grad da se bavimo kineskom četvrti i onda je poslovni prostor koji je tada se tako zvao naručio veštačenje da prosto unapred neki način pokuša da napravi jednu analizu koja će pomoći u daljim odlukama šta treba raditi sa konkretnim objektima. I onda se to nekako poklopilo sa završetkom plana detaljne regulacije, što je ispalo dobro. Neki način ga je, čak da smo ga imali, možda bismo i manje sačuvali. Neću da se šalim s time, naravno, ali bi nekima možda i to bio argument, pa kao šta sad čuvate ove objekte, a ovde se pokazalo da nisu dobri. Naravno da svako ko bude došao da obnavlja svaki taj potencijalnih objekata će tek onda vidjeti 100% u kakvom su stanju objekti. Veštačenje je opet jedan detaljniji pristup procene kvaliteta objekata. Mi smo naravno i malo obilazeći ove objekte ovde, razgovarajući sa korisnicima, to su dosta loši uslovi. Da vi radite svaki dan ispod 2 poduprte grede, jedna pored druge, zato što će ovo da padne, ja ne znam, da se malo protrese, mi smo u 7. seizmičkoj zoni, se malo to protrese, te grede će pasti, nadam se ne tokom dana. Da ne kažem da su svi drugi uslovi ovde dosta loši, jer ako se samo zadržimo na ovom građevinskom, arhitektonskom, mislim da je to otprilike što je kolega rekao i napismeno nama pokazao. Evo iza nas, nama na prostoru u kineskoj četvrti, ako možete malo to da nam približite, naravno. Mislim da svi vide otprilike koji su zapravo, ja sam rekao na početku otprilike da tih 55% otprilike jesu prazni prostori i magacini. Znači, sve one ostale namene kojima mi govorimo kao nešto što jesu kulturno-umetničke su ove male pače, ove pitice, 2%, malo manje od 1, 3 i tako dalje. Znači, to je to. Također, ovaj drugi veliki deo su uslužne zanatske delatnosti koje su, mogu biti, kažem, zanimljive u nekim svojim delatnostima, ali ovako statistički prikazane one jesu ono što građanima je potrebno neko, čini mi se, na svakodnevnom nivou. Naravno da je, svi smo ovde u blizini Limana, koja je najveće stambeno naselje u Novom Sadu, s nekim koncentracijama i prosto ljudi su tu i navikli i imaju takve usluge na dohvat ruke. Evo, prosto vidite i sami, ne moram da čitam, znači imamo tu umetničke sadržaje, pozorište i tako dalje, koliki je to udeo za sada. Znači, čak i ako krenemo od ovoga, možemo kažemo smo nezadovoljni. Šta onda mi ovde nadograđujemo ako imamo jednocifrene procente? Ne znam da li imamo sledeću jednu, mislim da smo malo više razradili na jednom grafikonu koje su bile delatnosti. Ovo svi već vidite. To su tvoje fotografije, da, evo iskorišćenost prostora. Da, na površinu. Znači, ovo je ono što je možda dobar pokazatelj da su se ove tri delatnosti namene ima i praznog prostora, vidite koliko. Ovo su skladišta, kako smo spomenuli, ili prostor u kome se ne odvija delatnost. Znači, prosto su napuštena jer nisu uslovna. Neko je pokušavao da, verovatno, što više od ovoga izvuče kao prostora na dobroj lokaciji, ali izgleda da je to u nekim prostorima više nije bilo moguće, odnosno nije moguće. I dobro, evo, na kraju možemo negde da zaključimo zapravo šta bi moglo da bude i namenotno, odnosno predlozi kako bi zapravo takozvana kineska četvrt mogla da izgleda? Da, pa to je naravno pitanje šta to, odnosno kako to treba transformisati. Zapravo šta? Zapravo šta tu treba da bude, a kako ćemo neki drugi put. Moramo da govorimo o tome da mi nismo ipak od juče, da postoje kulturne i umetničke aktivnosti koje su negde sa strane, koje nisu vidljive, koje bi trebale da su ovde, a nalaze se u nekim neuslovnim uslovima drugde po gradu, koji se možda ni ne razvijaju ili nemaju šansu zato što ili je veliki zakup ili nije dovoljno kvalitetan, ne odgovara. Da li bi to trebalo da bude ovde za početak? Mislim da da. Znači, naša novosadska, autentična umetnička kulturna produkcija treba možda da krene ovde, da se koncentriše. Mislim da ćemo tako biti jači, ne samo onako u nekom PR-ovskom smislu, nego zaista da možemo da vidimo šta tu postoji, jer ovaj prostor nije samo za korisnike u smislu oni koji će ovde praviti produkciju, jer ja sam pre svega za to, ne za konzumaciju. Konzumacija ima svuda, ima stalno, ima i svuda. Nego hoćemo neku proizvodnju, nekog kvaliteta, nekog kreativnog proizvoda sa sadržajem kulture, nego će to biti i drugima podsticaj. Da vide, aha, pa šta vi rade ovde, možda bi mogo i ja to isto da počnem negde drugde, ili da se priključim, ili da pitam, zakucam sutra na vrata i kažem da li ima neki prostor za mene. Ja mislim da to je jedan dobar model koji je, u ovom slučaju mora biti novosadski autentičan, kopiranje bukvalno od nekog drugog je, prosto može neki model kao neke smernice, ali bukvalno kopiranje, copy-pastovanje, mislim... I to mislite neke druge gradove Evrope ili neko koje već to uradio? Da, nama je to Pečuj najbliže, ali to nije model za Novi Sad. Od početka kako izgleda, taj žolna i fabrika do toga kako oni time rukovode, mislim su rezultati relativno loši, to je prazno. Možda je preveliki žolna i centar za Pečuj i tako. Ja mislim da Kineska nije prevelika za Novi Sad, ali evo vidjet ćemo u sledećim koracima. I dobro, evo negde za sam kraj, kada ste razgovarali gotovo 2 meseca sa sadašnjim zakupcima, imali negde zapravo i kakva je klima među zakupcima koji su trenutno i koji trenutno deluju u kineskoj četvrti? Meni se čini da ima jedna jako pozitivna osjećaj svih, a posebno oni koji zaista rade i sa muzikom i sa nekim vizualnim umetnostima i drugim, da vezali su se za ovaj prostor. Ljudi su emotivno se vezuju, to sad kolegama arhitektama i sam sebi ne moram da objašnjavam. Emotivno se vezujemo za prostor, zato što u njemu svaki dan živimo, stvaramo i zaljubimo se u svoj proizvod koji je tu nastao ili neku ideju i misao. Oni su pozitivni i ja bih lično volao, kao neko koji sam razgovarao ovako, da oni zaista tu budu i ostanu, nastave da se razvijaju i da dođu i neki drugi profili. Bilo je tu i zakupaca koji su rekli, a pa mi smo tamo ne mislili da idemo, samo evo čekali smo dođe taj trenutak, jer ima ta klauzula u ugovoru da je do privođenja prostora nameni, a sad ovo je prvi put namena neka ili recimo okvirna namena koju treba da profilišemo, kažem još jednom, pa da onda vidimo šta ćemo dalje. Neki su pitali da li može da se pomogne i tu smo rekli da postoji mogućnost da možemo tome da sarađujemo, ali nije bio cilj naših razgovora da rešimo, nego samo da onako ljudski kažemo jednim drugima, vidite ovakva je sad situacija, stvara se jedna dobra kritična masa, jedna dobra energija, da li biste hteli da učestvujete u tim procesima s nama. Mislim da je to ako je naopšte zaključak. I evo zaključak, pošto će nam negde biti, čini mi se i negde light motiv, čitao ga opravo divana, šta? Dakle, šta nam je sada činiti što se tiče vašeg dela? Jer to treba, ili jeste ono što sam rekao na početku, da negde postavimo postulate i ono šta će biti negde kao pravila i ko će zapravo moći da bude i da deluje, odnosno da stanuje, ako mogu tako vizualno da kažem, u kineskoj četvrti. Da, to je pitanje za $1 milion. Ali priznam da neću dobiti milion, onda možda neću ni da odgovorim, ali nije to poenta. Poenta je da sada govorimo šta je to, a sad da ne bude, ja sam rekao svoje mišljenje malo pre šta mislim da to treba da bude, a na koji način mislim da su to jedne onako iteracija, jedan pravac razgovora koji mi sad već u tim prvim razgovorima smo rekli mi bismo hteli ovo, šta vi mislite, da li ste vi razmišljali o nečem, pa oni kažu pa jesmo ili nismo, pa to je već jedan razmen informacije, pa ćemo u sledećem krugu da kažemo šta ste smislili od onda, evo mi smo uradili od tada, počeli smo infrastrukturu, da vloče, to je užasno, će puno koštati. Pa da vidimo da li onda možemo tu da nekdo nasijemo dalje. Ja mislim da je to prosto neki stav i svih s kojima sam razgovarao, da onda to treba da bude uređeno, da bude profesionalno šta mi tu želimo da bude. Šta je to što je dovoljno novosadske i autentično, a da odgovara ovom vremenu, to treba da se nađe. To je za mene jedno prvo pitanje i kako do toga stići. Drugo, koja je to organizaciona šema, kako se do ovog prostora stiže, kako se koristi, koji su odnosi. Mi imamo neki delovo, to svi znamo koji su, ne moramo sad ni da spominjemo konkretno, koji su dati u nameri i nameni kulture i umetnosti u želji da to podstiče, ali to se ne dešava. Grad od toga, da budem iskren, potpuno nema nikakve koristi, da li smo nekad nešto od toga dobili, a oni koji koriste taj gradski prostor na super lokaciji su to nekako malo privatizovali i prosto se opustili. Zašto ne bi neko drugi koji više zaslužuje taj prostor dobio sa pogledom na grad, na primjer. I naravno, za sam kraj, šta kineska četvrt zapravo može da bude, a šta nikako neće biti, dakle, tim planom detaljne regulacije? Da, pa kineska četvrt nikako ne može da bude srušena. Kineska četvrt neće izgubiti, po meni, sad to dodajem, nije to drugo po značaju, duh tog industrijskog ambijenta, ako ne nasleđa. Kineska četvrt neće biti po planu, ovom sada koji je plan, planovi se menjaju naravno, ali ovaj plan koji je donešen sa velikom, rekao bih, pažnjom svih aktera u gradu, ovde ne predviđa stanovanje, ne predviđa komercijalno poslovanje, ne predviđa trgovinu, nego predviđa nešto što smo mi nazvali kao kreativni distrikt. To je sad teško razumeti, mi toga nemamo u Srbiji. Mi nemamo kreativne distrikte i sad mi ne znamo kao tačno šta je to i svi se pitaju pa šta je to. Ali ko će da nam odgovori? Ajde da razgovaramo, da pitamo jedne druge, pa šta ti misliš šta je kreativni distrikt? Pa ćemo saznati šta je kreativni distrikt. Ja mislim da tu će biti naš odgovor na ovo. Tako je. Jedna društvena odgovorna organizacija koja deluje u Novom Sadu imenom Nina Media je uradila jedno istraživanje koje je trajalo od 24. jula do 9. augusta i onda su novosađani negde pitani baš o ovoj takozvanoj kineskoj četvrti, da li znaju, koliko znaju, šta uopšte vezuju za ovaj pojam kineske četvrti, a iz Nine Medije sa nama Biljana Gavrić. Biljana, dobar dan i dobrodošla. Dakle, koliko je novosađana ispitano za tih 16 dana? Ispitano je 803 novosađanina, to ću samo objasniti kratko tehničke stvari u pitanju, dakle reprezentativan uzorak na nivou Srbije, 1200 ispitanika, jer imamo 5,9 miliona punoletnih građana, u Novom Sadu ih imamo nešto oko 280.000 punoletnih građana i zato je srazmerno reprezentativni uzorak 803 i stalno napominjemo da je, i to je bitno istaći, da jeste reprezentativni uzorak. Dozvolite mi samo da jednoj kratkoj i uvodnoj rečenici prosto napomenemo otkud Nina Media u cijeloj ovoj priči. Za one koji možda ne znaju, Nina Media, osim što se prvenstveno bavi press clippingom kao svojom osnovnom delatnošću, već godinama kroz ostale sektore, pa sektor PR, radi istraživanja. to smo negde, eto, mi na nivou naše kompanije odlučili pre recimo 3 godine, da u tom smislu budemo društveno odgovorni, da se bavimo pitanjima koja se tiču građana Novog Sada i da o našem trošku nemamo tačan period kada to radimo, ali otprilike na neka 2 meseca uradimo jedno istraživanje koje se bavi aktuelnim temama Novosađana, pa smo se tako bavili u prethodnom periodu i uslugama zdravstva, i parking mesta, i kulturom generalno, pa i politikom, naravno kad je bio period izbora. I otkud ova tema da uradimo istraživanje koje se tiče kineske četvrti nije slučajno. Naime, pomenula sam da smo mi kompanija koja se bavi press clippingom. I to jeste jedna od tema koja je negde zapažena i u medijskim objavama kolega koji se bave press clippingom kao često zastupljena. E sad, ni tu prosto nismo hteli da ad hoc, eto, to tako uzmemo i mislimo da se više govori o tome, kolege su primetile porast, nego smo dodatno ovom istraživanju koja je zapravo posledica medijske analize, mi uradili jednu kratku medijsku analizu, odnosno medijske objave u štampanim i elektronskim medijima, upravo u tom kontekstu Evropske prestonice kulture i vi ste pomenuli kreativnog distrikta koji se pominje poslednjih nekoliko meseci i onda smo zapravo uzeli taj period od oktobra 2016. godine kada smo mi zvanično dobili titulu do perioda jul 2017. godine i ustanovili jednu vrlo interesantnu stvar, a to je da se ova 2 pojma zajedno pominju čak 485 puta. Možda to nekome od vas sad ne znači mnogo, ali kada se uporedi sa prethodnim godinama, taj broj je i do nekih 6-7 puta manji. Pripremali smo se mi za aplikaciju, za titulu, govorilo se o njoj, ali ne u toj meri od trenutka, od oktobra 2016. godine. I to je zapravo nama bila negde potvrda da možemo slobodno da uradimo jedno istraživanje, da vidimo kako Novosađani misle, šta kažu i... Jesu li zapravo Novosađani baš zbog dobijanja obe titule, dakle Evropska prestonica kulture 2021. i Evropska, odnosno Omladinska 2019. donalo do toga da pozornost negde, ipak negde se pažnje više stavi na kinesku četvrtu među Novosađanima? Jeste, kažem vam, sad ne bih, oduzeću vam mnogo vremena ako bih vam govorila koji su to naslovi i šta su zapravo, na koji način su naše kolege novinari obrađivali te teme, ali manje više da, suština jeste bila da je to sad bitna tema i da se o tome sada više govori. Nije bilo, evo biću slobodna i to da kažem, pošto mene to uvek zanima negde, da mi kolege iz analize izvuku negativne, pozitivne objave, možemo da se pohvalimo da je zapravo, mislim, preko 92 ili 3% tu bilo pozitivnih objava, ovo nešto malo su samo negativne objave, ali nema veze i one otvaraju pitanje i one nas dovode danas ovde da pričamo, da mi radimo istraživanje, da vi pričate o toj temi i da zapravo radimo na tome zajedno. I sad u čitavom istraživanju opet moramo da se osvrnemo na to kakvi su zapravo rezultati, kako Novosađani vezuju takozvanu kinesku četvrtu, na šta ih asocira, koliko njih zna, ali ima neko ko uopšte nikada nije bio na ovom prostoru. Da, zanimljivi su rezultati istraživanja. Mi smo čak i u naslovu saopštenja koje smo slali medijima negde rekli Novosađani znaju gde je kineska četvrt, ali ne znaju šta je takozvana kineska četvrt. Pa negde smo i krenuli od tih osnovnih pitanja, što je možda bilo logično i mi smo prvi put radili ovo istraživanje. Čak i da li su čuli uopšte za kinesku četvrt? Kako da ne. Na pitanje da li su čuli za kinesku četvrt, 75% Novosađana odgovorilo je potvrdno. Mislim, evo, četvrtina je čula, ali ne znaju tačno šta znači, tako da kada tome dodamo ovih 25%, mi imamo jedan ozbiljan procenat ljudi koji su čuli gde je kineska četvrt. Pitali smo ih i da li su je posetili u poslednjih godinu dana i tu smo dobili, recimo, zanimljive odgovore da 59% Novosađana uopšte nije bilo u poslednjih godinu dana u kineskoj četvrti, četvrtina, mislim da vidite i grafik, da, nešto malo više od četvrtine Novosađana bilo je više puta i samo 15% njih bilo je jednom prošle godine u kineskoj četvrti. E sad, dalje smo nekako istraživanje usmerili upravo u tom smeru da ih pitamo šta je ono, naravno pričam o onim ljudima koji su potvrdno odgovorili da su bili u kineskoj četvrti i da znaju šta je kineska četvrt. Dakle, taj poduzorak od ukupnog broja ispitanika koji su potvrdno odgovorili, dalje smo nastavili da ispitujemo na šta ih asocira kineska četvrt. Da, evo sad vidite grafiku i to je ono što je možda, evo ja ću biti slobodna da kažem, meni lično bio negde alarm da 63% Novosađana nije znalo da odgovori, konkretno 44% njih nije znalo uopšte da odgovori na to pitanje, a od ovih koji su odgovorili na to pitanje možete vidjeti najveći procenat onih koji kinesku četvrt vezuju za Kineze, za kinesku hranu, obuću, odeću, prodavnice i tako dalje. Da. E sad, manje više negde u istom procentu su 3,7, 3,4, 3,3, oni koji kinesku četvrt vezuju za zanatske usluge, za majstore, kako kažu, za svirke i zabave, 3,7% njih kaže da je to zapušteno, prljavo, buka, ruglo i tako dalje, a za kulturu samo 5,9% Novosađana kinesku četvrt vezuje. Mi smo stavili na poslednje mesto kategoriju ostalo i ona ima procenat od 21%, ali to su odgovori koji su prosto manje od 1% i nismo mogli nikako da ih grupišemo, ali evo, otprilike čisto da znate, to su bili odgovori poput onih konkretnih objekata u kineskoj četvrti i sad kada pitamo nekoga na šta vas asocira kineska četvrt, on kaže na RST, na RUT, na, ne znam, fast food, evo, mislim da sam sebi zapisala, da, ima i onih Novosađana, 0,6% njih je reklo na Stari Petar Drapšin, na razbacane objekte, neiskorišćen prostor, nešto novo za mlade, što je opet posledica sad onoga o čemu pričamo, da se više govori o tome i u medijima i u javnosti, pa sad već ima onih ljudi koji percipiraju kinesku četvrt kao potencijalno nešto novo kulturno i namenjeno mladima. Jel da nastavim dalje sa rezultatima? Ne, ono što hoću da vas pitam jeste da li su ispitanici negde, sve građane koje ste pitali, jesu negde spremni ili su za to da se ova takozvana kineska četvrt renovira, da se adaptira, ako jeste, na koji način? Da li o tome razmišljaju, kako je vide zapravo? Jeste. Pitali smo Novosađane baš to, kako oni procenjuju tehničku bezbednost trenutnih objekata u kineskoj četvrti. Naravno, opet govorim i stalno se vraćam na to, one ljude koji su bili u kineskoj četvrti i koji su je posetili, i to je ono što smo negde dobili kao lošu ocenu. Njihova opcija da nam odgovore na to pitanje bila je zapravo da ocene ocenom od 1 do 5, kako oni procenjuju bezbednost tih objekata, i ocenom manjom od 5 je čak 92% Novosađana odgovorilo. Znači, samo 3,5 njih je dalo ocenu 5, 3,8, to je isto zanemarljiv procenat naspram 100, je reklo da ne zna odgovor na to pitanje, a svi ovi ostali su dali ocenu 4, 3, 2 i 1, što je negde impliciralo da oni nisu zadovoljni onim kako objekti sada ili izgledaju ili funkcionišu, ne smatraju da su bezbedni, i onda smo mi zbog toga upravo postavili to sledeće pitanje. Ja bih zamolila samo tako je ovaj grafikon, dakle šta bi po njihovom mišljenju trebalo uraditi sa postojećim objektima kineske četvrti u Novom Sadu, i evo vidite sad recimo prvi odgovor: renovirati i sačuvati postojeći identitet. Mi smo to i zaokružili, adaptirati za namenu kulturne, omladinske i kreativne industrije, vidite na kraju adaptirati za novu namenu. Manje više smo grupisali te odgovore i došli do podatka da 64% Novosađana, 64,6 preciznije, smatra da je te objekte potrebno renovirati. Polovina njih negde traži da se sačuva taj postojeći industrijski identitet koji nekadašnji Petar Drapšin ima, ali opet s druge strane da se sada prilagodi nekim novim kulturnim sadržajima i mladima i stvaranju zapravo neke nove kulture. Hvala. Nadovezat ćemo se tako da smo imali javni poziv, recimo, od svakog od vas, čak i onaj najtradicionalniji, da ste mogli da napišete pismo i pošaljete fondaciji šta biste vi to voleli i kako bi to trebalo da izgleda, pa samim tim pozvaćemo i direktora fondacije Novi Sad 2021, gospodina Nemanja Milenkovića, da nam kaže koliko je zapravo predloga stiglo, što od pojedinaca, što od strukovnih udruženja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan svima. Hvala na pitanju, drago mi je da praktično iz neke vrste duha, takozvanog duha, takozvane kineske četvrti uđemo u neko telo, da bi zapravo mogli da različite interpretacije koje su sasvim logične i normalne svedemo na meru zapravo dijaloga na čemu je zapravo Fondacija Novi Sad 2021 insistirala zbog važnosti projekta. Razumeo sam i neko nestrpljenje, pa i različite interpretacije. Malo sam iznenađen odnosom pozitivnim u odnosu na negativno, zato što mi se činilo, a naravno to je valjda ljudski, ovo kako je i Darko rekao, svi emotivno stvari doživljavamo, da je ta negativna konotacija bila veća u odnosu na pozitivnu. No, međutim, dobro je da smo zapravo počeli da gradimo tu kulturu dijaloga u kontekstu ne samo takozvane kineske četvrti, već i javnog prostora, manjih javnih prostora, i da to postaje jedan standard sistem po kome ćemo zapravo donositi odluke u gradu u kome ćemo živeti. Potpuno sam svestan toga da mi nemamo tu tradiciju, da je nepoverenje jedna posledica višedecenijskog, pa zaista višedecenijskog, dakle ne samo u procesu tranzicije, već i pre toga odnosa prema arhitekturi, urbanizmu i uopšte načinu života, jer na kraju kultura, ja to stalno ponavljam, treba zapravo da bude način života. Dakle, ne samo u kontekstu stvaralaštva, nego i u načinu na koji zapravo i komuniciramo i doživljavamo stvarnost oko sebe. Što se tiče naših prijava, drago mi je da smo dobili praktično sada tri dimenzije, dakle, kroz pre svega odnos veštačenja, odnos mapiranja, dakle, trenutne situacije, zatim doživljaja samih novosađana kako to vide, ali kroz predlog koji smo mi dali, jer naša osnovna poruka jeste za nove mostove, želili smo da budemo most u tom dijalogu i ponudili novosađanima, svima drugima, da daju svoje predloge na različite načine o tome kako oni vide razvoj takozvane kineske četvrti. Ovde se vide, dakle, određeni procenti, dakle, uglavnom su bili narativi koji su se pre svega pozivali na određenu evropsku, pre svega evropsku praksu, dakle, tih kreativnih distrikta, ako tako mogu da ih nazovem, a oni su zaista u potpunosti različiti od Portugala, Slovačke, Češke, dakle, sve ono što su ljudi davali. Ono što moram priznati, pohvalio bi pojedinačno građane, jer su inicijative koje i predlozi koji smo dobijali, što elektronski putem, što tradicionalnom poštom, bili isključivo od strane građana. Dakle, nije bilo, nažalost, moram primetiti, žao mi je što to moram da primetim, nije bilo strukovnih udruženja koji su davali svoje predloge i kao što vidite, dakle, ovde dominira da li smatrate da u takozvanoj kineskoj četvrti treba renovirati postojeće objekte, zadržavajući pritom identitet, dakle, prostora samog u infrastrukturnom smislu, 82,5%, dakle, velika većina građana smatra da treba, dok je 17,5% bilo za to da treba ostaviti u ovakvom stanju. I drugo pitanje koje je bilo vezano za njegov sadržinski razvoj, koji je, čini mi se, i ostao zapravo nedefinisan i pod znacima sporan i koji treba zajedno da dođemo do rešenja, jeste zapravo pitanje tog sadržaja da li po onome što je izašlo iz pobedničke aplikacije, ali što nije do kraja definisano i zato smo ovde, da li smatrate da prostor takozvane kineske četvrti treba da se primeni, dakle, nameni za razvoj kreativne i kulturne industrije, kulturno-umetničkog stvaralaštva i prostora za mlade koji će činiti omladinski kreativni polis. Dakle, iz tih predloga koje smo dobijali, kažem samo iz tih predloga, imamo 82% kao podršku tom predlogu, a s druge strane imamo 18% koji ne podržava to. Naravno, ne sa nekom jasnom, moram i to da primetim, kontrapredlogom. U smislu, da li hoćemo na osnovu svih ovih sad analiza da to bude zanatsko-magacinski kvart ili bilo što drugo, nego samo je odnos prema tome da ne želimo ovo. Dakle, nije za, nego je protiv, ali u svakom slučaju to je konstatacija. Verujem da sad kroz ovaj razgovor mi treba zapravo i dijalog da uspostavimo šta je to što želimo, jer neke kritike koje sam ja primećivao bile su pre svega, prvo je bilo nerazumevanje, čini mi se, oko samog koncepta arhitektonske zaštite, dakle ništa se ne ruši, nego se zapravo čuva, jer je definisano da bude na osnovu industrijskog nasleđa koje je ovde zatečeno. I s druge strane, ostalo je sporno da plan detaljne regulacije ne može da definiše šta je to kulturno i kreativno stvaralaštvo. Fondacija Novi Sad 2021 daje svoj predlog, jer konkretnijih u tom smislu predloga nije bilo, na osnovu svetske teorije i prakse, ali i stanja na terenu, i otuda i naš poziv profesor dr. Milanu Ćuliću, da koji je bio deo strategije razvoja grada, odnosno akcionog plana razvoja i kulturnih i kreativnih industrija, kako bi praktično mogli da odredimo a šta to konkretno znači kulturne i kreativne industrije, uključujući i omladinski sektor. Dakle, rezimirat ćemo ovoga puta na ovom prvom divanu je šta, a onda ćemo da vidimo šta i kako dalje, ali i sa nama je gospodin Milan Ćulić, kako je rekao gospodin Nemanja Mlenković, doktor Milan Ćulić, koji se bavi ostvarenjem akcionog plana kreativno-kulturne industrije. Dobar dan, Milane, i dobrodošli. I prvo da objasnimo negde da mi stalno kamen spoticanja u ovim dijalozima, šta je to zapravo kulturno-kreativna industrija? Hvala vam na pozivu i u koncipiranju akcionog plana primjene kreativnih industrija koje smo radili 2015. godine, mi smo u stvari pošli od pretpostavke koju je UNESCO, znači Agencija Ujedinjenih nacija za edukaciju, nauku i kulturu negde definisala u pravcu primene kreativnih industrija stvaralaštva ka održivom razvoju, pre svega zapošljavanju mladih, stvaranju novih radnih mesta i uopšte stvaranju jednog novog pozitivnog imidža gde u odnosu na ono nematerijalno nasleđe koje vi imate možete da ga stavite u punu primjenu i da izvučete direktne i indirektne koristi za lokalno stanovništvo, za lokalnu zajednicu, za lokalni ekonomski razvoj, promociju u krajnjoj liniji. I ne mogu da kažem da je bilo lako s obzirom da pričamo o jednoj industriji koja je relativno mlada, koja ima izuzetno visok rast, koja učestvuje u nekoj globalnoj ekonomiji sa 7% i u krajnjoj liniji kada pogledate sve njene interne i eksterne oblike, ona je 3 puta veća od autoindustrije. I ono o čemu mi pričamo, njeni efekti prelivanja na druge aktivnosti i uopšte taj lokalni ekonomski razvoj su izuzetno veliki i svake godine vi imate jedan ozbiljan eksponencijalni rast i onda smo sve to morali da strukturiramo u jedan strateški dokument koji je pre svega nju prepoznaje kao takvu na teritoriji grada Novog Sada, da prikupimo što više podataka od Nacionalne službe za zapošljavanje, Republičkog zavoda za statistiku, Privredne komore Srbije, da sagledamo tu neku regulativu koja postoji na evropskom nivou, pre svega zbog toga što kroz različita strateška dokumenta kreativna industrija ima svoju ulogu, da je povežemo sa onim bočnim elementima, pre svega tu mislim na turizam, i da sagledamo nosioce stvaralaštva i te kreativne industrije na teritoriji grada Novog Sada. Znači da čujemo njih, znači kroz neku kvalitativnu analizu smo pokušali da dođemo do nekih ključnih inputa sa njihove strane i u odnosu na sve te elemente da damo neki predlog, set prioriteta i mera koji u svakom slučaju zahtevaju jedan strateški okvir, a onda zatim ozbiljan rad na edukaciji, na promociji kreativnih industrija i onda kao treći prioritet sa svojim merama na prepoznavanje tih nekih kreativnih zona, čvorišta, iskustvenih zona, kako god ih nazovemo. I ono što ja nikada ne bežim, uvek volim da pomenem konkretne primere. Nedavno je održana radionica baš u Beogradu sa gospođom koja je direktorica turističke organizacije iz Tel Aviva, izvinjavam se, iz Izraela, u prisustvu njene ekscelencije gospođe ambasadorke, gde su podaci koje su oni izneli neverovatni, gde u stvari kreativna industrija sa 44% učestvuje u ukupnom zapošljavanju koje vi imate na destinaciji, gde vam većinu čine mladi. Ta priča oko korišćenja industrijskog nasleđa u svrhe turizma, kad samo pogledate kulturne rute koje su stvorene na osnovu tih elemenata, vi možete da dobijete vrlo konkretne i egzaktne podatke na koji način to sve utiče na jedan lokalni ekonomski razvoj. S jedne strane, znači kada pričamo o nekom stvaranju novih radnih mesta ili o nekom direktnom, indirektnom prilivu sredstava na destinaciju, uticanju na povećanje potrošnja, ostvarenih noćenja, broja dolazaka, ali sa druge strane na promociju. Koliko u stvari vi možete da računate na jedan mehanizam dobrih ambasadora koji su vam prvi put na destinaciji. I možda podatak koji je važan konkretno za Novi Sad, broj noćenja u Novom Sadu kao turističkoj destinaciji 2016. u odnosu na 2015. vam je skočio za 65.000 noćenja. Znači, sada uzmite još jedan element koji je, imajući u vidu da smo dobili strategiju razvoja turizma Srbije 2016. do 2025. gde se kulturni turizam prepoznaje kao jedan od prioritetnih turističkih proizvoda, vi zaista dobijate osnove na kojima možete sutra da gradite neke nove inicijative i neke nove ideje. Ono što ja lično mislim, i time bih završio, to je da je komunikacija najvažnija i da je ona ključna u donošenju nekih zajedničkih inicijativa koje mogu samo dobro da donesu. Tu smatrate, dakle, tu su više, zapravo sada više benefita, sada možemo da imamo još jednu novu turističku tačku, a to je takozvana kineska četvrta, a takođe možemo da imamo još jedan benefit, a to je da zaposlimo još više mladih ljudi, kada već ide negde konekcija, u stvari dijalog između svih tih službi koje su negde oko nas, zapravo, koje su nam jako važne. Apsolutno. Nemanje malo pre pomenuo gradove poput Lisabona, Berlina, Njujorka, Londona, ne treba bežati i ne treba se skrivati da kažemo da smo mi niža liga od njih. Mi imamo jedan Apex ili imamo jedan Nordeus o kome priča ceo svet. Tako je. I pitanje je kakvi čudotvorci sede na univerzitetu u Novom Sadu, na primer, i šta se u njihovim malim glavama sprema da u narednih 10 ili 15 godina ponovo zadive svet nekim svojim novim inovacijama, koje su u svakom slučaju deo ovoga o čemu mi danas pričamo. Evo još jedna informacija, to sam jutro saznao, sredinom septembra 80 univerziteta iz celog sveta, pazite, 80, od čega je polovina iz Kine, dolazi u Novi Sad. 17 ministara će biti tu. Znači, svakako treba sve mehanizme iskoristiti i pokušati ono što je naše nematerijalno nasleđe iskoristiti u svrhu nekog razvoja. Ja to tako gledam. I onda time dolazi i ono o čemu mi stalno pričamo, zapošljavanje ili u krajnjoj liniji podsticanje tih preduzetničkih ideja koje dolaze od mladih ljudi, jer oni sutra menjaju svet, oni menjaju sliku. Hvala vam. Tako bi negde i završili, čini mi se, ovaj oficijalni deo prvog divana, a to je negde i most između fondacije i svega onoga što fondacija 2021 čini i šire javnosti, a svi sada ovde prisutni onako kako zamišljati i dalje imate pitanje za nekog od govornika, naravno samo izvolite, izvolite. Gospodin Donas je rekao, mi tu zauzimamo magazine, prostore, malo ne privatizovali, pošto ništa ne plaćamo, odnijemamo nečije, plaćamo njihove poreze, gospodin. Pa, nisam možda ja samo taj koji treba odgovoriti. Da, evo ja ću vam odgovoriti. Dakle, znate zašto smo vam zvali? Da ovo izgovorite. Dakle, ovo je javna rasprava. Vi ste mogli da dođete i da ne dođete. Dakle, vaša odluka je da dođete i dobrodošli ste svakako. Pa mi smo... Ja mislim da je upravo ovo što sada vidite ovde suprotno svega onoga što smo do sada imali, a to je da neko dođe da vam kaže vi ovde više ne treba da budete. Dakle, ukoliko me neko uveri na osnovu svih ovih pokazatelja da ovo treba da ostane zanatsko-magacinska četvrt sa nekim praznim prostorom, prihvatam. Ukoliko me neko ubedi da ovo treba da ostane heterogen prostor u kome imate zanatsko-magacinski neiskorišćen prostor sa malim segmentom kulturnog, umetničkog, kako god hoćete, kreativne industrije i tako dalje, i to prihvatam. Dakle, mi... Evo, slažem se sa vama, ja vam upravo ovo što je gospodin Ćurlić rekao, dakle, postoji akcioni plan razvoja grada Novog Sada kroz kulturne i kreativne industrije koje jasno definišu koje su to delatnosti. Mi ih možemo sada pobrojati i to jeste predlog da to bude ovde. Ali nije spor da vam kažem nešto, dakle, vi ste sad zapravo dali jedan konkretan pravac. Dakle, nije stvar u tome da neki dolaze da bi drugi, nego je stvar u tome da vidimo, a šta hoćemo s ovim? Jer nije suština da izdamo ako ne znamo šta hoćemo s tim. Onda možemo izdati bilo kome. Ali to nije, pazite, taj određivanje šta, na čemu evo i Vesna Farkaš insistirala i čemu zapravo ova javna tribina treba da definiše, jeste okvir koji će biti pravilo za sve. To nepoverenje da će sutra dan doći neko ovde i komercijalizovati ovde je zapravo odnos pravila igre. Dakle, niko ovde ne govori o ne. Ako se dogovorimo da je ovde sport odbojka gde se igra rukom i gde zapravo nema faula, onda znači niko ne govori da vi koji igrate fudbal ne možete da budete ovde, nego prosto je pravilo da igramo odbojku. Ali zato tražimo da definišemo šta to želimo da ovde bude. A onda ćemo vidjeti i kako. Onda zapravo dolazimo do vašeg pitanja šta to konkretno, koji su to onda koraci da bi funkcionisao. Ja iskreno ne... Ja ne želim, evo, ponovit ću vam, ja ispred fondacije Novi Sad 2021, ne želim da vam kažem sledeće godine, ja hoću da prvo ovde se dogovorimo šta mi hoćemo. Ja razumem vašu brigu i razumem vaše, dakle, vaše pitanje se odnosi na kako, a ja ne želim da vam odgovorim na kako dok ne definisamo šta. Dakle, hajde da ostanemo da ovaj praktično... Vidite, dakle, ja ću vas ponovo vratiti, razumijem šta mi postavljate kao pitanje. I ja ću odgovoriti na to pitanje iz sledećih javnih rasprava. Ali hajte da se vratim, evo, vi mi dajte predlog. Šta vi mislite da treba da bude ovde? Nemojte sebe još uvijek da selite dok mi ne odgovorite na to pitanje. Ja ću sa vama vrlo rado ući u dijalog koji sam razgovarao i sa radnom grupom za infrastrukturu. Ne, ja vas potpuno razumijem, nego samo vraćam na... I maksimalno, dakle, ono što sam rekao, nije fraza, fondacija, ako je dala ideju da ovo ima potencijal i prepoznala takozvani duh u kontekstu kulturnog i kreativnog stvaralaštva, tako isto ljude koji su ovde, a koji možda, ako odlučimo da pripada kulturnim i kreativnim industrijama, ali samo ako se složimo zajedno, na osnovu ovih svih pokazatelja, naći ćemo način kako da možda uradimo nešto što bi se zvao zanatska četvrt. Ali ja hoću sa vama da odredim, dakle, vi ste već sebe iselili odavde, a ja to ne želim. Ja želim da mi vi kažete ne šta nećete ovde, nego šta hoćete ovde. Ja hoću da mi ovde neko kaže hoće da ovde bude uslužna zanatska magacinska delatnost sa delićima kulture. To je odgovor. Dakle, ja razumem, ja stalno slušam šta neko neće, ali nikako da čujem šta neko hoće. Nije filozofski. Ja vas ponovo pitam, a šta hoćete da bude ovde? Šta želite da bude ovde? Pa o tome vas pitam. Tako je. Ali i ovo da vam kažem, ovaj odgovor ostavit će vas, to su tako lične interpretacije. Dajte, molim vas da se dogovorimo šta hoćemo dugoročno, ne pričamo 6 meseci, o 7, o godinu dana. Dakle, dajte da zajedno odredimo, ja znam ovde nekoliko ljudi, od pojedinih ljudi sam, evo, pre mesec dana sam koristio njihove usluge, dakle, od majstora. Ja principijalno od vas tražim da se dogovorimo šta hoćemo dugoročno od ovoga. Iskreno govoreći, dakle, mi govorimo o jednoj od najatraktivnijih lokacija u gradu. Dakle, da ogolim potpuno stvar. Ako je lokacija takva kakva jeste, u slučaju da je grad koji, pritom, ajde da se vratim samo korak nazad. Zašto je izabran ovaj prostor? Podgrađe nije definisano, dakle, pravni odnosi, vlasnički odnosi, ranžirna stanica pripada Železnicama Srbije i tako dalje. Ovo pripada gradu. I grad je mogao da ovo proda, između ostalog, upravo i za stambene blokove, i za tržne centre, dakle, vrlo isplativu delatnost koji možda u najvećoj meri bi praktično isplatilo Evropsku prestonicu kulture i Omladinsku prestonicu i sva ostala ulaganja. Ali ne, odlučio je zapravo se za koncept u kome želimo takozvani duh, na koji su se mnogi pozivali, takozvane kineske četvrti, da gradimo. Ali moram vam priznati, posle ovih mapiranja, jer ja nisam želao da ulazim u nikakav razgovor dok nemamo činjenice, ja sam iznenađen da je to zapravo vrlo mali deo onoga što možemo da nazovemo kulturom, alternativnom kulturom, kulturnom industrijom, kreativnom industrijom. Oto da vas pitam zapravo šta hoćemo od ovoga dalje. Dakle, pričamo o milionima evra da bi se ovo sredilo. Dakle, ako želimo da napravimo zanatsko-uslužni kvart sa magacinima i da u to uložimo 15, 16, 20 miliona evra, u redu, ali samo da vidim ko će da preuzme tu odgovornost. Dakle, nema ovde, ja ne želim da budu ovi. Ako hoćete da vam potpuno banalizujem, ja sam svojoj supruzi rekao da, ne da bi drugim ženama i devojkama rekao ne, nego zbog nje sam rekao da. Pa prema tome, ne odnosi se na to da ja ne želim da ovde budu zanatlije ili da ne budu magacini. Nego da odredimo šta je ovde želimo da budu. Izvolite. Mikrofon, Nina. Rekli da ćete zaposliti dosta mladih, ako bude neki kulturni sadržaj ovde, jel? Nikad nijednom niste još napomenuli šta znači u kulturnom distriktu, znači samo u APR-u ste mi rekli da ne postoji nijedna delatnost. Šta se promenilo u roku od zadnja 2 meseca? Koje su se delatnosti pojavile? Evo, ja sam rekao prošli put da bi ja želeo možda da se preregistrujem, da nije problem, ako treba da budem ugostiteljski objekat, ja ću biti ugostiteljski objekat. Ja imam, valjda, veće pravo nego neki koji će doći sutra ovde, jer ovde sam 22 godine i redovno plaćam svoju kiriju. Ovo što vam je čovek rekao, on se bori za egzistenciju, naravno koji ja. Ima jako nerazjašnjenih stvari. Niste napomenuli šta znači kulturni distrikt. Evo, Studentski kulturni centar, bez ikakve urede, to su sve moji prijatelji, ja ih znam. Znači, njihova mesečna kirija je možda 15.000 dinara na 500 kvadrata. Moja mesečna kirija je 30.000 dinara na 80 kvadrata, kao automehaničarska uslužna radnja. Da li vi vidite sad, znači to niko nije dosta gledao, koja delatnost u službenom listu kad pogledate, koliki je moj bod, koliki je bod neke kulturne delatnosti u ovoj kineskoj četvrti. Znači to je zanemarljiva cifra na mesečnom nivou. Sad vi meni kažete da li je to gradu isplativo, i da li će grad imati nešto od ovoga, bude jednog dana taj kulturni centar ovde. Ja pričam o kirijama. Znači, svaki dinar je dobro došao gradu. Znači, ja da imam sad 500 kvadrata ovde, kao mehaničar, ja bi platio jedno 300-400 hiljada dinara za kupninu. Ali pošto ima 80, plaćam samo 30. Možete samo da im ponovite pitanje, na koje pitanje želite da vam odgovorimo? Šta u kulturni, sad ste rekli, sad više nije distrikt, sad je industrija, šta spada, koja delatnost? Ako me sad pitate za industriju, dakle, evo, Smićović možda pokaže tačno šta pripada tim. Gospodine, povezao sa turističkom agencijom. Ne, evo, mogu vam da vam odgovorim, dakle, pre svega postoje samo dva identiteta koji sam učio vezano za takozvanu kinesku četvrt. Jedna je da je ovde uvek bila industrija i druga je da se industrija menjala. Dakle, sve ostalo su vrlo promenljive stvari, tako da nije novina ako vam sad kažem da ovde je mesto nekoj industriji. Dakle, ne insistiram na njoj, samo kažem da nije novina. To jeste identitetska crta. Da li znate zašto su ovo prozvali kinesku četvrt? Ja sam čuo nekoliko verzije. Ja znam samo za jedno. Zato što su bilo toliko majstora i radionica i raznih delatnostih, zanatskih, uslužnih i ljudi nisu mogli da se snalaze kad dođe ovde, traže, ne znam, ovog stolara, ne znam koga, i zato su prozvali ovo kinesku četvrt. I to je duh kineske četvrti bio. Ja sam za to. Upravo o tome i pričam. Ok, treba dati šansu mladima, ali ajde malo da raspodelimo neke stvari, ako možemo. Ne, ja samo vam kažem da je bila uvek industrija, samo što i prva industrija nije bila kasnije ista kao i za vreme industrijskog kompleksa Petar Drapšin, kao što ni ovo sada nije ista kao što je bila za vreme Petra Drapšina i braće Kramer. Dakle, menjala se, ali da je bila industrija, bila je. Zato sam rekao da jeste identitetska ta odrednica. Što se tiče samih delatnosti, ovoga što ste pomenuli, kulturnih i kreativnih industrija, ja sam upravo zato iz akcionog plana koji je grad definisao na osnovu svetske i evropske prakse, a stanja na terenu, izlistane su vam praktično šta pripada pod tim delatnostima. I to je jedan od predloga. Ali ja evo i ponovo i vama postavljam pitanje, dakle, jer ste s tim počeli, dakle, šta vi mislite da bi ovde trebalo da bude, odnosno, ako sam vas dobro razumeo, vi zapravo tvrdite da su studenti Fakulteta tehničkih nauka utvrdili da te ovde treba da ostane zanatsko-magacinski prostor u kombinaciji... Da li možemo međusobno da funkcionišemo? Da li, na primer, Kukuriku fabrika ima koristi od mene ili ja imam koristi od njih? Da li možemo međusobno da funkcionišemo? I oni su došli iz zaključka da, mislim, možete to da proverite, oni su pravili istraživanje, 3 meseca su ovde sve ispitivali. Ne, sve u redu, ali mi nijedan takav predlog nismo dobili, nažalost. Sad, hvala vam na tom komentaru, ali ja takvu verziju nisam dobio. Pritom, kako ćemo definisati ko može, a ko ne može od zanatlija da bude, ili ko može ili ne može da bude od magacina, ko može ili ne može da bude od kulturnih i kreativnih industrija? To je problem. A možemo, izvinimo se, samo se vratimo na jednu stvar, a to je na istraživanje koje je Biljana Gavrić da nam rekli ispred njene medije, to je da 82,4% ispitanika nikada nije koristila zanatske usluge, da tako, iz kineske crkve. Ja to nisam rekla u svojoj uvodnoj reči, ali ja vas zamolila bih, ako vam nije teško da nađete taj grafiku, mislim da sam vam dostavila. Mi smo pitali novosađane da li ste nekad koristili usluge zanatlije u kineskoj četvrti u Novom Sadu i od 100% njih 82,4% novosađana, što nije mali procenat, odgovorilo je da nije nikada. Ovde ne znam koliko vidite, ako ne vidite, pročitaću. Znači, automehaničar 9,4, stolar 3,7, uravnjivač slika 1,8, radionica za izradu brodova 1,8 i kamenorezac 0,9% njih. Znači, to sve kada se sabere, to je nešto manje od 20% onih koji su odgovorili da su koristili usluge zanatlije, odnosno majstora u kineskoj četvrti. Ja vas ne čujem. I ima još jedna stvar koju bi ja sad, evo, gospodin, ja nisam znao, pa evo sad vas molim, pošto zapravo raspravljamo o tome, dakle, ovo što ste pomenuli studenti Fakulteta tehničkih nauka, pošto je gospodin Ćulić bio u realizaciji zaista egzaktnih podataka za realizaciju akcionog plana razvoja kulturnih i kreativnih industrija, pa nek vam on da podatak. Ja moram da napomenem da mi nismo došli do studije ili do plana o kojem vi pričate. Pretpostavljam da li je neki seminarski rad ili neko neartikulisano istraživanje koje nije imalo svoju, kako da vam kažem, nije bilo utemeljeno nečim, nekakvim dogovorom ili nekom širom slikom, tako da ja ću se raspitati kod kolega asistenata profesora na FTN-u, ali do dokumenta takav kakav jeste nismo došli da je on usvojen od strane bilo koga. Jel? Samo su se složili, razumete me? Znači, kad sam ja posle njih sreo, oni kažu, ovo može da funkcioniše jako lepo. To je bio odgovor njihov. Ok, zato vam i napominjem, to su studenti rekli, dakle, i pitanje je sad... Dobro je, verovatno im je neko dao rad, ili im je to bio, možda, Upravo što nam gospodin Ćulić rekao. Ja bi ako mogu samo nešto dodam, pošto krenuli ste, prvo pitanje meni je bilo. Bilo je, ne znam zašto je tako ostalo, da se tako zapamtili, ja sam rekao da grad ove objekte vrednuje sa 0 dinara. Znači, ovi objekti su nelegalni, su izgrađeni pre donošenja zakona koje objekte prepoznaje. Znači, ovi objekti za grad ne postoje. Oni su Petar Drapšin fabriku iselili, tamo gde je bila, onda i u onim ovim... na kraju je i likvidirana, u stvari čini mi se vam poslednjem nekom nizu. Znači, grad od ovih objekata 0 prihoduje. Porez na imovinu ovih objekata je 0. Zašto bi to grad sebi radio, kao i svaki pametan čovjek? Oni koji iznajmljuje vama za neku određenu količinu novaca, vi znate koliko je to. Svi su do reda, ja sad ne mogu da kažem koliko, ali spram stanja objekta uložili ogrom, neki su uložili 1000 evra, i na naknadu za korišćenje, ali i za obnovu objekata. Krova, zato što su tu hteli da rade i tako dalje. Vi to sigurno znate. Znači, to je bilo ulaganje u to da bi to mogli da rade, ali svi, sećate se, to piše u tom ugovoru koji se nije produžavao ili svaki je imao tu klauzulu do privođenja prostora nameni. Ovim planom je prvi put su ovi objekti uopšte zabeleženi da mogu da se legalizuju, da mogu da praktično budu objekti, a onda je rečeno šta treba da bude u ovom prostoru. Prva namena ovog prostora, malo urbanistička istorija, ali nije predaleko u prošlosti, treba da se bude sport i rekreacija. Imamo štand s ove strane, s druge strane, tenis, bazeni su čak bili na ovom mestu. I onda se desilo da je neko odlučio da sagradi, da li je to bilo zbog Spensa ili negde tu posle Spensa, u svakom slučaju, studentske domove. I to je onda bilo onako što je palo i sad je tu gotovo. I onda se o tome počelo razmišljati na drugačiji način. Gradu, odnosno svakom normalnom bi ovo bilo, recimo, prva stvar, ja sam se borio sa svojim kolegama, urbanistima, sa mnogo iskusnim od mene, sa više i radnog i prosto, i mogu da kažem i pametnih, koji su rekli, pa ovo treba sve srušiti, iznivelisati, ovo je plavno. Pa rekao, ali mi nećemo nikad sagraditi nijedan drugi prostor u gradu namene kultura ako to srušimo. Mi ako ovo srušimo, izravnamo sa Limanskim parkom ili sa domovima, može svako kaže, pa sad je gotovo, sad više nikakva industrija, nikakva atmosfera, nikakva kreativna industrija, idite svi na rimske šančeve. I to onda nije to. Međutim, mi smo, znajući to i znajući da se ipak promenila situacija, ovaj objekat ovde je 2009. godine kao pokazna vežba, zahvaljujući koleginici koja je onda bila član Gradskog veća za urbanizam, obnovljen da se pokaže kako to može da izglede. Unutra je to, znaju korisnici, u užasnom stanju. Tu nema ni izolacije, krov, lim, običan plehništ. Znači, ali to je bila kao neki pokušaj da se ovde kaže da, ovde može da bude i ovako i bolje. U tom smislu sad idemo kao u to bolje, ali evo mi smo svi ovde domaćini naše fondacije koja od nas želi sve da neko prosto čuje ili relevantnih nas ovde pozvanih i vas naravno svih, šta je to što mi sad svi ovde možda kao zajednica hoćemo. Ja evo radim 13 godina u planiranju, ja prvi put prolazim kroz ovo, mislim da bi trebalo svaki plan tako da se radi. Tu gde su napušteni prostori, to niko ne održava. To me jeste priča, 20 godina sam tu, na primer. Da nisam bio 20 godina, to bi se urušilo već. 100%. Nije problem, ja ću to predati gradu. Mislim, meni je već ugovor istekao. Ja sam ih zamolio da mi ne isteraju na ulicu, da ja plaćam i dalje kiriju. Kad se bude odlučilo, ja ću izaći, ali gde ćemo mi? Mislim, ja ću se možda iznaći. Ima tu puno ljudi s kojima godinama sačujem i vidim ih svaki dan. Stvarno je nezgodno, ima dosta tu sveta, ne znam, stvarno treba naći rešenja. Ja samo hoću da prepoznam jednu stvar, da zapravo vi uočite, da zaista, evo, gospodin Polić je to pomenuo, zaista prvi put ovako nečemu razgovaramo kroz dijalog. Pa jeste, to je jako... Mnogo lakše bi bilo da smo uzeli ranžirnu stanicu u kome nema nikoga i prosto naveli nameni. Dakle, ovo jeste kompleksniji proces. Zato od vas tražimo, dakle, na neki način, evo, i vaš kolega i vi, vi ste već na neki način sebe otpisali. A zašto to napominjem? Dakle, samo je stvar o tome da imamo šta hoćemo sa tim. To je da bi znali šta su onda naredni koraci. Jer nikog ovde ne tera. Dakle, uvek postoji način i opcija da vidimo šta je druga opcija. Ako pristanemo da je ovo ovde tako, šta je onda druga opcija? Samo to. Da. Mikrofon da podam. Broj koji je radio nešto ili ono kao prepoznaje u Novom Sadu 13.4. kao zadanski deo grada. Da li vi potpuno zanemarujete ovih 82% i nije? Mislim, vašim pitanjem. Ne, da, ali vi sada pitate da li je koristio neku zanatsku delatnost u kineskoj četvrti, gde je možda 1% zanatlija. Znači, 20% ljudi je radilo kod 1% zanatlija u kineskoj to zanemarujete. Zato što zanatske radnje nisu samo u kineskoj četvrti. Vi imate na teritorije grada... Naše pitanje je bilo za kinesku četvrti. Ne, odnosilo se samo na kinesku četvrti. Samo na kinesku četvrti. Ja hoću da kažem, na teritoriji grada nismo možda 1% zanatlija. Zato što ima puno zanatskih radnji na tebi, mislim, u svim delovima grada. Jasno. Znači, ako je 20% ljudi radilo pod 1% zanatlija, to je jako veliki broj. I evo da se složim sa tim. Ali, ajde, mogu dalje to da razlažem, ali mogu da se složim sa tim. A mi govorimo o nekom identitetu kineske četvrti, ja sam isto tu 20 godina. Kad znam za sebe, kineska četvrti je ono, tako jedan deo. Ok, to je sve, ja sam uvek prepoznavao to kultura, vamo, tamo to se dešavalo. I svi smo uvek koji smo ovde bili radi da pomognemo tu. Dakle, ja ću se ponovo vratiti na isto pitanje. Nas dvojica se znamo iz detinjstva i ovo hoću prosto da prikažem kao principijalan stav, dakle, da prosto hoću zajedno da odlučimo o tome, jer je moje opet kontrapitanje. Dakle, da li to znači da mislite da možemo da napravimo tako, da ostane ovako kako jeste, da neko uloži ogromna sredstva u infrastrukturi, da napravimo zanatsko, magacinsko, kulturno, kreativno, ne znam ni ja šta. Generalno ovako stanje je neudrživo. E sad je pitanje šta hoćemo i kako sa tim. Jako malo ljudi generalno bilo šta radi, ko se ne znam pažljivo slušao, jako malo ljudi bilo šta radi u kineskoj četvrti. Ima nas možda svega 30% koji se bavimo nečim i ima ovo... Evo moje pitanje konkretno, razumeo sam konstataciju, ali evo moje pitanje. Da li to znači da u drugoj situaciji ne postoji mogućnost da vi sarađujete i pomognete umotnicima i kulturi? Koji je vrlo mali procenat. Ja moram sad to da napomenem, dakle, sad kad sam, ja sam se iznenadio da je toliko mali. Ima jako jasno definisano, dakle... Mogli bi sad da uđemo dalje u dijalog, ali evo vidi, moje pitanje onda, ponovo se vraćam, znam da sam napravljen i dosadan. Dakle, šta predlažeš? Da ostane ovako kako jeste, u infrastrukturnom smislu, a ako se menja i ulože se značajna sredstva za ovaj grad, dakle, da se napravi kombinovana verzija... Naravno. E sad, hajmo da odredimo, dakle, a pogledaj koliki su procenti, sad da ne govorim iz glave, ali tipa 70 i nešto je neiskorišćenog prostora, odnosno nije u nikakvoj delatnosti. Dakle, ti mi predlažeš da ovih 21% ili koliko već zanatlija koje su, dakle, ostanu. A ja imam onda pitanje zašto samo ove zanatlije da ostanu? Ili koje će druge zanatlije biti? Ili moje pitanje onda zašto oni koji su dobili 2011. da promenom namene koja je, dakle, već bila navedena pre 5-6 godina, zašto su neki napustili, a ovi drugi nisu napustili? Šta ćemo s tim koji su... Znači, potpuno, dakle, moramo napraviti pravila igre. Dozvolite samo da prvi komentar, dakle, ovde su ostali oni koji se nisu snašli, a oni koji su snalažljivi, ti su naši drugi prostor. Dakle, jedan od kriterijuma da se ostane ovde za oni koji se nisu snašli. ja koliko sam shvatio ovo i ovo mapiranje prostora i razgovori sa svima vama su zapravo pokazali potpuno nedefinisane odnose, ali pritom s druge strane govorimo o tome da poslovni prostor koji sam shvatio da je jedan od poznanicnika velikih krivaca za određenu situaciju ovde je nešto što je sada zapravo i nestalo kao subjekat. Zapravo upravo te nedefinisani odnosi treba da se reše i mislim da se krenulo na tom tragu da se rešava. Ako se ne varam, to je pri upravi za imovinu. Da, to je upravo za imovinu. Mogu ja sam? Izvolite. Ja koristim ovde u Kineskoj četvrti prostor za studio i bavim se sa prijateljima, muzikom, jako dugo različitih pravaca i ovaj prostor jesam prepoznao uvek kao neki kulturnu četvrt koji je tako trebao da ostane. Isto sam korisnik dugo i imam iste probleme kao svi ovi zanatlije koji su ovde, koji smo ostali, zbog problema koje smo imali pre svega sa poslovnim prostorom. I mi smo uvek bili pod pritiskom, ja koji sam koristio taj prostor kao studio, za 10 godina nisam njima mogao da objasnim da je to studio, plaćao sam, na primjer, po komercijalnoj ceni, imao sam problem isto kao i stolari i ostale zanatlije, dok, na primjer, neki drugi prostori, evo, nisu plaćali, na kraju je na nama došlo da plaćamo neke velike račune za struju i gomile, hiljade evra sam dao za prostor, za koji sam se emotivno vezao, zato što tamo stvaram muziku koju ne mogu nigde drugo da radim. S druge strane, taj prostor mi je obezbedio da napravim kolektiv, da organizujem ljude s kojima slično razmišljam, da razvijemo gomilu nekih novih projekata koje teško uspevamo da mapiramo ovde u gradu, zato što grad ne vidi nas, ne želi da nas vidi ili ne znam šta, vidi nas samo u ovim situacijama. Za većinu javnih rasprava nisam znao dok me nisu pozvali. Ali možete sam da im postavite pitanje, da razumijem, da mogu da vam odgovorim? Ovo nije pitanje, nego vodimo dijalog. Ne, pa zato... Želim da kažem da većina ljudi ovde, koji su zanatlije, koje su postavile stvari kako jesu, naše iskustva koje imamo ovde. Isto tako mi koji smo se bavili, koji se bavimo umetnošću, imamo iste probleme. Znači, mi smo možda zadnjih godinu dana u situaciji da nas interesuje, na primer, koliko dugo mi možemo da ostanemo ovde. Da znate, kad uložite bilo koje sredstva u opremu, bilo kakvog tipa, uložite svoj emotivni rad i nikad ne znate šta će se desiti kasnije. Svakako se slažem sa idejom da Kineska četvrt treba da bude jedan kulturni distrikt i treba da se reši infrastrukturalno i da se ostavi autentično ono što ljudi rade ovde. Isto tako ne vidim tu razliku koju vi sad čitavo vreme postavljate u varijanti, ok, ako ste vi sad tu, da li sad želite da grad uloži vama za radionice ili da vas izbaci, nije uopšte tu taj problem. Sigurno je dosta tih zanatlija koji su ovde ostali i koji rade, napravili taj autentični duh koji i dalje postoji. A šta je autentični duh? Pa njihovi zanati. Znači njihov rad, isto kao i moja muzika, isto kao što sam sa Vladimirom koji je programer napravio saradnju da sada pravimo instrumente ili neke druge stvari koje je kombinacija umetnosti i kreativnosti i pitanje da li i u kom pravcu to može da odlazi. Dobro, evo ja vas ponovo, evo zaista vam postavljam ponovo pitanje. Dakle, šta je vaše pitanje? Dakle, moje pitanje je šta želite da onda ovo bude? Dakle, da li želite da ostane, da se uloži ogromna sredstva infrastrukturu, da bi ostalo, pričam dakle o sadržaju samom, dakle, zakupaca sutradan ili dakle stanara ovog distrikta, dakle da ostanu ovi koji sada jesu, i da to bude da bi se sačuvao taj autentični duh? Ne. Toliko, ja mislim, od nas nije rekao. Zato sam se javio, zato što čujem vas da čitavo vreme postavljate tu tezu nama u ustima. Ja vam kažem da neko ko se bavi umetnošću koja nije ni prepoznata, pošto je u pitanju muzika koju sluša možda 1% ljudi. I 1% ljudi kad stavite u ove neke statističke brojke, možda vama izgleda presmešno, ali 1% ljudi u gradu, znači, konzumira tu elektronsku muziku, sve što je nastalo u tom studiju je izdato za neke izdavačke kuće u inostranstvu i sve to postoji. I ja se slažem sa time da to što je Kineska četvrt prepoznata kao kulturni distrikt je jedan odličan plan i odlična ideja. Isto tako se slažem sa svim ovim istraživanjima što sam vidio, zato što stvarno je ovde najveći problem infrastrukture s jedne strane i odnos grada prema ljudima koji ovde stvaraju i koji postoje. Kad kažem stvaranje, znači ja stvaram muziku, ali isto tako ja imam procese u muzičkom delovanju kada funkcionišem kao zanatlija, kada su u pitanju frekvencije, kada nešto treba da finalizujem. Znači, i kreativna industrija, i umetnost, i zanat. Isto tako, ja ne znam sve ljude koji ovde rade, neke znam, ali hoću da kažem da postoje ljudi koji su, ja sam 10 godina ovde, neki su duže. Znači, da li su oni iz svojih zanata, baš zato što deluju ovde, na način kako deluju, napravili nešto što spada u kreativnu industriju, nešto što ne treba da se izbacuje. I naravno da treba da ostanu. O tome vam govorim. Nije uopšte ovde priča da mi sad želimo da neko ostane, neko ide, ili, znači, plan je dobar, ideja je dobra. Podrška tu postoji, ali ono što ja pokušavam samo da prekinem, zato što čitavo vreme čujem kako stavljate ljudima neke misli koje niko od nas nije izrekao. Znači, mi koristimo ove prostore. Nama se dešavalo da dobijemo od poslovnih prostora neverovatne račune, koje smo uvek platili, jer nemamo gde da idemo. I sa te strane se solidarišem sa svima njima, jer znam kako je. I kao koliko je teško bilo u prostoru koji je poluruiniran razviti nešto, to održavati, ulagati sredstva. Razumete? I isto tako svi mi, bez obzira koja je delatnost, nama visi nad glavi taj moment da li ćemo, šta ćemo kasnije sa prostorom. I to je nešto što bi trebalo prilično brzo da se reši. Znači, ok, kreativni distrikt je prelepa stvar i stojim iza toga. Isto tako stojim iza toga da sve svoje projekte koje radim mogu da prezentujem ovde, jer ne postoji nekakav showroom da se tako nešto vidi. I to je ono što treba da čujete. I ako pričamo o ovim stvarima, dijalog je ponekad da saslušate ljude sa njihovim problemima, a ne da tražite od njih rešenje, zato što mi da imamo rešenje za neke stvari, možda bi ih već napravili. Ali bar možemo svi da kažemo otprilike šta se dešava. I ko će nam naći rešenje? Zajedno mi. Znači... Evo dajte mi, pa šta sam, evo sad i zato kontradiktorno. Ajde, slači. Evo mi recite šta je rešenje. Evo ja vam kažem, znači to što ste vi rekli, znači ovo je istraživanje, da ovaj prostor bude kreativni distrikt, je odlično. Ovaj prostor ne treba da se gentrifikuje, ovaj prostor ne treba da se komercijalizuje, ovaj prostor ne treba da se sravni sa zemljom i da se sagradi nešto nenormalno. Mi smo upravo to sačuvali. Upravo to mi kažem, to je odlično. Ali ja sad pitam, pomozite me, evo ja sam sad vrlo pažljivo slušao, stvarno sam vas pažljivo. Odgovorite mi šta čini kreativni distrikt? Šta je vaš predlog da bude kreativni distrikt? Vi ste naveli teze kreativne industrije. To sve stoji. To je jedan predlog. Ne, slušajte. Ne, sa te strane, ovo su sve informacije koje su tačne i koje su dobre. Niko ovde ne ruši tu ideju, nego je samo razvijamo pričom. Znači, sve zanatlije koje učestvuju su isto tako kreativni. Samo je stvar definisati do kog nivoa šta ide, kako će se dalje razvijeti i to samo tražimo da se dalje razvije. To sam teo da kažem, samo, evo, Vlado, izvoli. Evo, da li se mogu samo malo da svedem, pošto pričali smo i ranije i meni se čini da je misao glavna, ako može na rečenici, da određene umetničke stvaraoci i određene zanatlije stvaraju zajedno jedan kreativni proizvod koji je autentičan za ovaj prostor i možda bi se na to mogao još neko nadovezati koji bi sutra došao po nekoj osnovi i da naravno i zanatlije na neki način doprinose tom kreativnom procesu. A sad mi samo, evo ja i Darku postavljam to pitanje i vama. Kako ćemo odrediti koje zanatlije doprinose kreativnom stvaralaštvu, a koji ne? Evo, pitam, znači nemam rešenja, evo, ja vas isto pitam. U umetnosti i u zanatu postoje merila vrednosti. Razumete? Znači, ako pogledate kroz pravu istoriju, neki ljudi su samo pravili neki alat da radi posao, a neko je osetio potrebu da taj alat estetski unapredi, da mu da neki osjećaj prijatnosti. I tako se razvila, na primjer, umetnost. Isto tako, mi ne možemo da definišemo sada šta može da se desi, ali Ako kombinujemo te stvari, iz svakog zanata se može razviti umetnost. Ako vidimo da je neki rad, znači neki stil, neki majstor, već samim tim što je majstor, što je razvio svoj skill, svoju sposobnost da nešto kreira, to već spada u domeni kreativne i umetnosti. Razumete? Znači, stvarno. Slijediti, ne, na takvom smislu ne. Razumijem šta hoćete da mi kažete. Čitava istorija umetnosti se svodi na to. Ne, ali kako ćemo napraviti, da me ne shvatite sad pogrešno, ali selekciju koji su majstori dobri, koji su manje dobri. Dakle, postoji, znači po ovom predlogu... Nije samo stvar dobri. Ne, dakle, selekciju ko zapravo onda treba da ostane i ko je vezan za umetnike, ko nije vezan. Dozvolite mi samo završim. Otuda samo ova, dakle, a zaista sam vas pažljivo slušao, evo, dozvolite mi da kažem samo. Dakle, ovaj predlog ima još posebno navedeno, dakle, da sad se ne pozivam na dokument koji napamet, ne znam kako se zove, ali postoji definicija, dakle, u Zakonu Republike Srbije, šta spada pod stare umetničke zanate i domaću radinost. Dakle, to spada pod kulturne i kreativne industrije, nisam ja to izmišljao. Ja sam sad samo dao predlog da napravimo kako možemo da napravimo okvir koji će biti pravičan za sve. Dakle, ako vi sad kažete neki majstori učestvovali, kako ćemo napraviti tu selekciju da je neko učestvovao, neko nije učestvovao? Kako ćemo napraviti za nove majstore, ako se dogovorimo da je ovde i dalje zanatska delatnost, a da ne pripada umetničkom starim zanatima i domaćoj radinosti, kako ćemo vršiti tu selekciju? Onda će biti, kako kažem, emotivno karaktera, ko nam je bliži, ko nam je draži. Ne, opet ste malo pomerili teze od onoga što priča. Izvinjavam se zbog toga. Znači, plan, regulativa, ovo sve što je navedeno, ono što je definisano šta jeste kreativni zanat, sve to stoji. Pitanje koje vi postavljate sada je pitanje koje treba da se definiše u sledećoj nekoj fazi. Znači, ako smo ovde sad većinom došli do zaključka da ovaj prostor jeste prepoznat i kvalitetan je, da bude kreativni distrikt. I isto tako, postoje kapaciteti lokalni koji nešto učestvuju i rade. Postoje standardi kako se nešto određuje u pitanju zanata i svega ostalog. Ne postoji nikakav emotivni moment da se to određuje. Znači, ta priča je završena. Sledeće pitanje koje većina ljudi postavlja ovde, šta dalje? Ono dalje ostaje na realizatorima tog projekta, a to je, znači, ako poslovni prostor koji je svima nama pravio probleme, koji ne postoji. Da, više ne postoji. Grad postoji, grad upravlja, znači, grad upravlja s ovim, grad planira da ovo bude kreativni distrikt. Super. Postoje ovde neki ljudi koji su korisnici tog prostora, koji su platili i poreze, i zakup i tako dalje. Što dalje implicira? Da, ako grad ovaj prostor razvija u kreativno umetničkom pravcu, što je dobro, isto tako grad drugim korisnicima koji su ovde uložili novac i sredstvo kaže, vidite, mi za vas imamo neku ideju, a to je da će biti neka zona otvorena koja to očekuju ljudi da čuju od vas. Ali da vam kažem, evo sad, opet samo da razvojim, na dobrom smo tragu, veoma mi je drago da ovaj dijalog vodimo, dakle, ponovo dolazimo u kako, evo i ponovo nudite rešenje u kome zapravo se odvajaju zanatlije od ovog prostora. Ili tražimo zajedno da se spoje. Naravno ćemo tražiti alternativu, ako se dogovorimo da to nije, dakle, da vidimo gde ti ljudi mogu dalje da nastave da funkcionišu. Znači, mi smo se složili svi, znači da je pravac, u stvari smer u kojem se dešava nešto, ok. I ako će se dalje ići i rešavati infrastruktura i postoje standardi šta pripada u kreativnu industriju i šta su kreativni zanati. Znači, ti podaci da budu dostupni svima. Ne, pa jesu svakako, naravno. Jako teško se vidi, na primjer. Bilo bi lepo u štampanoj formi. Samo ovo mi je bitno zbog vas, sada vam napomenem, dakle, postoji akcioni plan razvoja kulturnih i kreativnih industrija koji se može naći na sajtu grada Novog Sada, koji je zvaničan dokument. Super, bilo bi lepo da ga imamo ovde na papiru. Možemo. Tokom rasprave. Ne, ali bilo bi lakše ljudima u ovim momentima, na primjer, ja za gomilu nekih stvari nisam znao da se dešavaju, dok me ljudi nisu kontaktirali, onda smo seli pričali, razumeo priču, oduševio se što je neko posle 10 godina iz grada me pozvao nešto da me pita i to je jako lepo. Razumete? Znači, samo vam kažem da ne možete vi da prebacujete lopticu u varijanti da sad neko ovde pokušava da sabotira to ili ne sabotira. Ne. To je vaša interpretacija. Nemojte to da mi sad stavljate. Dakle, ja na isti način bi mogo, dakle, ta vrsta... Vidite u čemu je stvar. Dakle, evo, dogolim stvar. Dakle, oni koji sad u nekom trenutku sebe ne vide ovde... Dobro. Imaju sad kao da ja nešto pokušavam da impliciram da oni treba da... Ne, ja to ne želim. Ali oni koji osjećaju da bi možda mogli da pripadaju ovde, ne čujem njihov glas. Dakle, zato pitam, da li mislite da treba da ostane ovako kako jeste? Da vam kažem, meni je teško da govorim to pitanje, ja ne predstavljam grad, ali s druge strane to je i dalje pitanje kako. Ja tu ime grada ne mogu da odgovorim, ali nisam siguran da bi grad ulazio u ovako nešto, da je hteo odmah da zaradi, on bi ovo što je gospodin Polić rekao, sravnio sa zemljom i prodao kao parcelu. To je moj utisak, možda grešim, ali... Ne ulazimo mi sad ovde u neke sukobe. Nema sukoba, uopšte, ja ne doželjavam. Ovako kako vodimo raspravu, znači, vodimo dijalog, znači, mi ne možemo da se spremimo za sat vremena neke prezentacije da bi dali neke konačne rešenje. Biće nastavak. Biće nastavak. Ne, to vam kažem, tako da je jako teško kad vi postavite pitanje nama šta je rešenje, mi možemo da pričamo ovako svi, naše iskustva, da vi to kolektujete. Sledeći put da se skupimo, možda ćemo imati brže rešenje, jednostavnije. Ono što vam govorim čitavo vreme, da, smer je dobar, odlično je. Mi kao korisnici imali smo neke probleme, nemamo. Ono što nas brine, i to nešto što stvarno postoji, bez obzira da li se bavimo umetnošću, zanatima, proizvodnjom, to je taj problem egzistencije, jer znate, 10 godina kad ulažete nešto i plaćate nešto, a ne dobijate ništa, i onda najgore od svega što jedinu informaciju što dobijamo, dobijamo od vas. I ona je okej, u nekim domenima apstraktna. I ja razumem taj deo, zato što govorimo o nekim budućim realizacijama i planovima. Isto tako, samo napomenjem da bi bilo okej da se uvede, zavede, šta god, taj podatak o drugim korisnicima, njihovim iskustvima, njihovim potrebama, i na sledećoj nekoj priči kažete da, znači, grad stoji iza ovoga, idemo dalje, imamo i druga neka rešenja i to ćemo i tako realizovati, pa onda možemo dalje definisati stvari, razumete? Znači, niko se ovde ne konfrontira, samo je problem što nama vreme teče. Ja jedino, razumijem šta hoćete da mi kažete, ja jedino imam problem sa ovim, dakle, ako grad sledeći put ponudi rešenja, grad ćemo pozvati, da se zanatlije, sad u ovom slučaju, dakle, da se pojedini iseli, da im se nađe adekvatan prostor po ceni kvadrata i tako dalje, znači mi onda imamo rešenje. Znate zašto vas to pitam, ali nismo i dalje rešili pitanje šta, zašto bi uopšte se neko selio ako ne znamo šta hoćemo od ovoga? Pa ja vam upravo kažem da smo dali... Da. Ja sam hteo da kažem da recimo, ne mogu ja da vam ponudim rešenje kada većinu unutrašnjosti kineske četvrti ne poznaje. Znači, u našem malom delu mi smo savršeno funkcionišemo, svi smo se... Tako da to da vi od nas tražite rešenje, možda malo drugačije, da vi napravite šta su na lokalnim nivoima rešenja, pa onda da dođete nam sa nekim... Mislim da vam kažem, mi smo predložili ovo, ne kažemo da je savršeno, ali prosto smo predložili neko konkretno rešenje koje ima jasnu među šta gde pripada. Znači, ukoliko imamo neku drugu opciju, jer pazite, ja... Zato ovaj dijalog i postoji. Dakle, ovde su ljudi koji su najviše zainteresovani. Da se razumemo, gomila Novosađana ne zna šta je ovde. Da se, razumete, dakle, mi pričamo sa onima koji su najviše zainteresovani. A nemojte tako da ulazimo sad u ovaj dijalog. Dakle, evo, neka gospođa Gavrić ponovi kako se radi istraživanja. Nemojte sad da... Mi se istraživanjima bavimo poslednjih 7-8 godina i jedna smo od 3 renomirane agencije u Srbiji. Znači, selekciju pravimo na stare i nove Novosađane. To prosto mora tako, postoje neka pravila i metode kako se radi. Pa evo, neki, ja mislim, pitajte. Jer možete samo mikrofon da se... Tako je. Priča oko toga ko šta kako. Pošto je Novi Sad dobio tu kandidaturu, vi ste ispred te organizacije zaduženi za ovo. Ne možemo mi davati selekciju ko treba, ko ne treba. Mi možemo vama da pitamo šta to vama od postojećih ovde zanatlija odgovara ili ne odgovara. Šta se uklapa u koncept toga? A tu postoji jedna bitna razlika. Neću ja da preuzem odgovornost. Dakle, preuzet ću na kraju. Ja sam je i predložio. Upravo sam je prepoznao taj duh kineske četvrti, zato sam je predložio. Dakle, ja vam tvrdim da ovo nije prošlo kroz pobede za omladinsku i evropsku predstavnicu kulture. Pitanje je kakva bi budućnost i sudbina bila. I ja se nadam da upravo to prepoznajete kao dobru volju da nađemo način. Ja razumem ljudi koji su probili ovde 20 godina da sad ako im neko kaže pa dobro tebi više nije ovde mesto, ne može da kaže ja sam srećan zbog toga. Onda tražimo način a kako može da postane mogućnost da se transformiše, ali je jako bitno da definišemo zapravo šta. Dakle, nemojte očekivati od nekog drugog da budu rešenja. Zato smo počeli sa dijalogom. Mi ovde postojimo, radimo svi, neki duži, neki kraći. Nikakav problem nemamo ni sa jednim novim stanarom, da ga nazovemo tako. Tu je i kulturni centar, tu su i klub. Svi mi sarađujemo s njima, svi oni dolaze kod nas po potrebi. To, da li će sada neki novi stanari, umetnici, ko treba da dođe na to pitanje, ko treba ovde, koga mi da ostavimo ili šta da ostavimo. Ja ne mogu da kažem šta će određenom kreativnom čoveku potrebno biti od mog zanata ili od stolarskog ili od bilo koga. Trenutno se ovde sada u kineskoj četvrti radi skulptura u ovde jednoj radionici za koju ja nisam znao. Ljudi su došli juče kod mene, pitali me da li mogu da im uradim neki deo. Apsolutno, ja nisam njih zvao, niti oni su pitali su, ko može... Do realizacije te skulpture je došlo preko kulturnog centra, tako što su zvali i pitali da li ima negde neki prostor da bi oni to uradili u nečoj radionici. I onda smo se mi ovde organizovali i ovde su momci dobili i sada rade to. I to se sad radi. Sad, skulptura se konkretno radi od stiropora, ali se postavio se zahtev da treba nešto od metala, ja konkretno radim se u vodu. I oni su bili kod mene. Tako je urađen, ne znam, Olimpijski sat u Beogradu, isto ovde urađen. Ovde urađen u ovim prostorima ovde. Isto tako smo se skupili i organizovali. Imam za vas, evo, da ne bude da je sugestivno pitanje, pitam, da li biste vi na isti način mogli da učinite i pomognete im i da su u nekoj drugoj lokaciji? Pitam samo, pitam. Naravno, mislim, zašto? Svi smo mi otvoreni za saradnju. Pa, zato vam kažem, dakle, dalje... I nema nikakvog tog problema da li će sad neko novi da dođe. To nam ne smeta, dolaze, ljudi odlaze. Ko gde odlazi ima svak svoj interes. To je njegova računica privatna. Ne možemo mi sad osuditi nekoga što je napustio ovaj objekat ovde iz nekog. To su njegovi privatni razlozi. Tako da to je slobodno, to je otvoreno tržište. To da li je 1% njih koristilo usluge u kineskoj četvrti, pa ne može mi svaki ima pravo izbor da koristi majstora ko hoće. Može da živi ovde vrata pored nas, ali on možda hoće nekog drugog da koristi. Tako da ta sad statistika, to je vrlo malo onako varljivo po pitanju toga da da neku ocenu stanja u kineskoj četvrti rada, ko šta radi i kako radi. Ne, pa se, sad sama statistika može različito da se tumači, to nije sporno. Dakle, ta statistika ne govori, aha, pošto Novosađani dolaze ovde, vi sad ne treba da budete tu. Dakle, mi smo samo mapirali situaciju da vidimo kako se zapravo taj duh prepoznaje. Ali je sad najbitnije zapravo da definišemo, jer definitivno ima jedan heterogen, dakle, različitih ovde sad stanovnika ima, ali ajde vidimo sad šta, da li ostavljamo takav heterogen i šta je funkcija tog heterogen identiteta i trenutne situacije ili pravimo nešto novo, mislim, pitam. Hvala vam na ovom pitanju, pošto ste mi zapravo ključnu stvar odgovorili. Grad, to smo mi. Ne, grad... Mi smo građani Novog Sada i evo, mi se trudimo da pravimo jednu novu dimenziju odluke, nije grad one odluku. Mene je u novosadskim razglednicama voditelj pitao kad počinju radovi. Ja sam rekao neće početi radovi, što se mene lično tiče, dok sam na čelu fondacije Novi Sad 2021, dok se ne dogovorimo šta hoćemo sa ovim prostorom. Dakle, nije odredio grad, grad smo mi. Pa o tome i pričam. Izvolite. Dajte gospođu ovde. Gospođa je tražila pravo. Ne. Ne. Ispred. Ali neće dobiti, da vam kažem, neće dobiti sredstva od Evropske unije. Moguće je da određenim delom bude finansira ako uspemo da smo u Evropskoj uniji možda bi išlo lakše, ali pošto nismo članice Evropske unije, dakle, ovo pre svega finansiraju tri nivoa vlasti. Gradska, pokrajinska i, dakle, republički nivo. Ostaje... Evo, gospođo, izvolite. Taman sam htela da bez mikrofona govorim. Dobar dan. Ja se zahvaljujem na ovakvom načinu komunikacije, zaista. Ja sam komšinica i nisam zakupac i nisam zainteresovana ni za jedan prostor ovde. Ono što podržavam, nadam se, i svaki normalno svestan čovek je da ulaganje u kulturu je jedini pravi način i neki dokaz da se nešto pomera na bolje. Meni je zbog toga jako drago. Ono zbog čega sam došla, bila sam ljuta, neozlojeđena, to bi bilo previše, ali ste me vi onako razoružali i vidim da ste upućeni u sve. Znači, nema vodovoda, nema kanalizacije. Nepostojeći objekti u kojima su diskoteke, a naše spavaće sobe baš 100 metara odavde. Ne postoji istaknuto radno vreme ni vlasnici, što je po zakonu obavezno. Pazite, vi niste mogli da ih pronađete, a ne mi. Poštovanje radnog vremena, ma kakvi, igranka je do 6 sati. Da, to treba tako, slažem se. Slažem se sa vama, ali se onda ne slažem ako očekujete, ako vam je dete bolesno ili vi, da budemo skoncentrisani pa da vam pomognemo. Da mislite nismo spavali pa tako 3 noći za redom. Ili onda tako treba. Ne, bilo kako bilo, vi ste ovo, vrlo ste svesni svih problema. Ono što bih ja zamolila da imate na umu, ja sam pre svega da ovo bude kulturni distrikt. Ako može da se pomire i zanati, koji nama zaista ne prave buku, na neki način, što da ne. Zaista što da ne. Moja molba je samo da se poštuju zakoni. Ako budu diskoteke, da one budu izgrađene po standardima, sa izolacijom od buke, sa poštovanjem radnog vremena. Zaista, ja se nadam da to nije puno što mi tražimo. Inače, svaki vaš potez, svako naredno delovanje ćemo naravno podržati. To je pre svega nama interes. Puno vam hvala što ste omogućili da evo i mi kažemo onako svoje mišljenje. Ako možete, utičite na inspekcije, jer mi smo ovde stalno pod stresom od požara. Ovde su vrlo često požari, neka potvrde. Znate, mi smo jednostavno nebezbedni, da ne kažem, u centru grada. I vrlo je neprijatno stanovati na Limanu 3. Mi se uzdamo u vas, mlade i pune znanja, i vidim da ste upućeni u probleme, što je meni posebno drago. Nadam se da ćete nam pomoći i puno vam hvala. Hvala. Moje poštovanje, ja sam Anđelko Glavašević, tu sam ja predsednik Saveza pronalazača Vojvodine i 31 godinu organizatora ovog Tesla Festa na Spensu, što se dešava. To je festival inovacija, znanja i stvaralaštva, gdje odrasli pronalazači i mladi talenti se takmiče i bore sa svojim idejama da ih realizuju i da promovišu ne samo pronalazači i mladi talenti iz Srbije, već iz još 25 zemalja sveta su do sad učestvovali pronalazači. To je jedan događaj koji doprinosi kulturi Novog Sada, stvaralaštvu, afirmaciji Novog Sada kao centra kulture i stvaralaštva. Smatramo da smo malo i mi dali neki doprinos. Što se tiče ovog ovde događaja, zahvaljujem se organizatoru na pozivu. Posebno me oduševio tekst neki dan, snaga i energija ljudi da da periferne sadržaje obogate kulturnim događajima kojih u gradu ima mnogo. To me navodi na pomisao da li koncentracija svih kulturnih i centralnih događaja, najznačajniji, najveći, treba da se skoncentriše na jednom mestu ili da se približimo malo korisnicima i učesnicima tih događaja i na Limanu, i na Detelinari, i na Salajci, i na Podbari, i Temerinu, i tako dalje. Takvih događaja i kulturnih centara ima, ali mislim da je to dobra ideja da se aktiviraju svi prostori i da se kulturnim sadržajima obogate. Što se tiče oblasti koju ja radim, Novi Sad je nekad imao 20 centara tehničke kulture, gdje su mladi, talenti, učenici osnovnih, srednjih škola. Ja nećete mi zameriti, možete onda suzite teme, da vidim sad šta je vezano za to. Hoću da kažem, osnovna moja ideja je primjedba i sugestija. Ovdje se govori o kulturi u smislu intelektualne svojine, nematerijalne kulture koja zadire u oblast intelektualne svojine, autorskih i srodnih prava, a ne tehničke kulture. Ona se pomalo spominje i dotiče se kroz ovu kreativne radionice i industriju koju vi spominjete. Hoću da kažem da bi bilo dobro kao da u ovom sadržaju ovdje koji se planira, što ja podržavam da bude, a ne da budu neki drugi objekti, da se nađe više prostora i da se taj aspekt ugradi. To je pitanje tehničke kulture. Mi 20 godina vodimo inicijativu da se Češki magazin pretvori u Muzej tehničke kulture. Mi imamo bogatu tradiciju u Vojvodini i u Novom Sadu, u tom nasleđu tehničke kulture, gdje bi se u okviru tog centra našao više prostora za tradicionalne zanate, za tehničku kulturu, za tehničko stvaralaštvo. Postoje domaći i međunarodni vrlo precizni standardi o vrednovanju šta je to u oblasti tehničke kulture značajno, da li je to stolar, da li je to mašinac, da li je to električar, pa sve do industrijskog dizajna koji se prepliče sa ovom kulturom koju mi zovemo u okviru autorskih i srodnih prava. Ja sam zainteresovan da Svetski centar i sajam inovacija pronalazaštva koji mi 31 godinu organizujemo, da se u ovom prostoru nađe prostor od 1000-2000 kvadratnih metara gdje će se moći takve izložbe, takmičenja stvaralaštva mladih talenata, inovatora organizovati tu i to bi bilo lepo. Meni je mnogo to lepše da se ovdje neke stvari dešavaju nego da se zakrči centar Novog Sada sa šatorima i neprikladnim tezgama i da čaše vina i šta ti ja znam tamo se dešavaju u tako malom prostoru. Može se napraviti ovdje sadržaj, ali prihvatam ovu sugestiju da to mora biti po standardima. Što se tiče ovih ovdje objekata, moje mišljenje, pošto sam odao ovdje pre 50 godina, 40 godina i bio sam u desetine tu radionica, ovo je ruglo Novog Sada i ja se čudim kako do sada to neko nije mogao da smogne snage kad smo toliko mnogo investirali industrijskih objekata i zona. Ovo ni u sadržaju kulturnom, po mom mišljenju stručnom, ne može zadovoljiti potrebe ovi objekti. Ovo je, da li neko dolazi u januaru, ovdje februaru i ovdje po ovim objektima. Ovdje je katastrofa. Ova procjena ovdje veštaka koju ja cenim jako, postoji super veštačenja, postoji sastanak stručnjaka, arhitekata, statičara i tako dalje. Ovo je građeno po konceptu kad je ovdje bila industrijska zona u Radničkoj ulici i ovdje i ovo ne zadovoljava nikakve potrebe. Ovdje ogromna sredstva treba uložiti. Ja mislim da grad će sigurno, što kaže gospodin Milenković, mi smo grad, ali ipak postoji jedna procedura da će najstručniji, kompetentni ljudi morati doneti meritorne odluke da li ovi objekti zadovoljavaju. Moje mišljenje da ti objekti po infrastrukturi i po statici ne zadovoljavaju ni temelji, može da ostane na jednoj spratnosti i tako dalje. Postoji tehnologija da se ojača, da ide do 19 spratova, ali to su ogromne investicije. Ja podržavam da ovo bude kulturni jedan distrikt, centar, ali predlažem da se u kreativnoj industriji, gdje spominjete, da se oblast tehničkog stvaralaštva, a tu spadaju i ovi ovdje majstori koji spominju, koji mnoge znam i znam šta rade, neće moći ostati 10%. ili dva, njih tri. Postoji standardi, konkurišite sa tim i ako ste vi tog nivoa stvaraoc u toj oblasti, ne može biti livnica, ne može biti galvanizacija, ne može biti ovo, ne može, zna se gdje to može biti. Neki su muka ih naterala da ovdje dođu i kad se izgradi jedan centar koji će preferirati da ta tehnička kultura i stvaralaštvo zanati koji su naslonjeni kao uslužna delatnost i industrijski dizajn da mogu opstati tu i ja mislim da to može biti lep i dobar spoj. Evo, hvala vam. Hvala. Hvala Nemanja. Pozdrav svima, moje ime je Zdravko Vulin. Ja sam imao čast i zadovoljstvo da od 2009. godine uđem u ovaj prostor ovde i da zajedno sa ljudima iz SKC-a od tog prostora koji je bio potpuno neuslovan, znači bez struje, krova, vode i tako dalje, sa nizom nekih nerešenih odnosa, do 2017. sa svim ovim ljudima i većinom koji su ovde i zanatlije i bave se kreativnim radom i tako dalje, smo došli u ovu fazu koju imamo. Sami vidite koliko stvari još ovde nedostaje, a period od nekih od 2009. do 2017. nije mali period. Šta želim da kažem? Priča o industrijskim četvrtima i o preimenovanju ili dovođenja nekoj nameni u savremenom trenutku nije nešto što smo izmislili mi u Novom Sadu ili na Limanu, nego već postoji niz odličnih primjera dobre prakse u svetu, ali je jako teško u jednom trenutku u roku od sat vremena spojiti potrebe interesovanja komšinice, doktora nauka, zanatlije koji čeka da mu isključe struju ili da ga izbace iz prostora, da bi napravili neki zajednički habitus ovde koji može da funkcioniše. Odličan je primjer Indonezije, kreativne industrije, ali ovaj čovek 2 puta izlazi napolje, zvoni mu telefon, verovatno boji se da li će mu iseći struju, da li je kanalizacija probila, da li mu se zapalio krov. Znači, hoću da kažem da je raspon konkretnih situacija u ovom prostoru mnogo veći nego što može na prvi mah da se vidi ili da se definiše u roku od sat vremena. Ovo je odličan put i način i mislim da ste svi za vrlo kratko vreme kao u Beogradu i na nekim drugim četvrtima videli kakav je primer tamo dijaloga. Neko dođe u toku noći, nešto poruši i nema dijaloga. Ja mislim da je predivna stvar da ovde na Limanu, gde su se desile čudesne stvari za Novi Sad, u građevinarstvu, štrand, cela priča oko ove subkulture, oko urbane scene, da je ovo privilegija da smo došli ovde, svi potrošili sad prvo 2 sata i da će ih biti sutra je sledeći divan sa nešto užim krugom stručnih ljudi koji se bavaju ovim pitanjima, ali mislim da je ovo privilegija i prednost da smo se svi složili da ovde nešto treba da se promeni, da treba da ide u jednom smeru koji je vezan za kulturni distrikt i da opšte pričamo na nivou ome da neko spominje buku, da neko spominje istraživanje iz Indonezije, da je to velika privilegija. Da skratim samo. Mislim da od svih tih sjajnih primjera, da je neko konačno došao, opismenio ovu priču ovde, pronašao neke ljude koji se bave ovakvim, onakvim delatnostima i tako dalje, potrebno da od strane fondacije, koja je sad prvi put, ljudi, znači mi pričamo o zakonima, zakoni se donose zbog nekih potreba, neke uredbe se donose zbog nekih potreba. Evropska prestonica kulture za Novi Sad nije dobijena po zakonu, sad će da dobije Nemanja i Novi Sad. Neko je se takmičio, neko je se bavio nekim fenomenima. Kineska četvrt ili ovaj prostor fabrike Petar Drapšin je jedan i kulturološki i sociološki fenomen. I odjednom su neki ljudi došli tu da se skupljaju, da rade i on ne može tek tako kao ima neki zakon koji je rekao da će 2017. dobiti ovo, pa će doći Firči, pa će ovom isključiti struju. Hoću samo da kažem da je pažnja grada, znači, mnogo potrebnija da bude mnogo veća i mnogo konkretnija. Zašto? Ako jedan čovek dođe i kaže ja pravim muziku na šalter poslovnog prostora i ona kaže pa ne znam ko si ti, onda treba da on nestane otprilike. Ne, nego Novi Sad treba da prilagodi svoj sluh i svoju pažnju potrebama ovih ljudi ovde. Znači, mi smo na dobrom putu sigurno, ali konkretno moj predlog je ovi ljudi koji su ostali ovde ili koji dolaze mora da dobiju jedan svoj karton, ne zdravstveni naravno, nego jedan karton u vremenu u koji žive i da fondacija bude inspirator, jer u gradu rešavaju stalno neke bitne stvari. Odavno nije bio ovako dobar skup u gradu gde ljudi pričaju i da se razumeju i to fondacija mora da nametne. Moramo da znamo jednu činjenicu, a to je da je Novi Sad posle kandidature u jednom trenutku odustao od kandidature, pa se pojavila jedna ekipa mladih ljudi koja je vratila tu odluku i na kraju dobila to. Znači, to je jedna dragocenost koja mora da se čuva sad. Zato što u tim parametrima to nije sad dato, pa super. Da skratim i završavam s ovim. Ovde je potrebno napraviti detekciju svakog pojedinačno. U gradu se i dalje, posle 50 godina, raspravljamo da li će se ulice zvati ovako ili onako. Niko, molim te, samo završim. To je urađeno, mislim, mapiranje u tom smislu sa svim pojedinačno je urađeno. U jednoj meri odlično je urađeno, samo hoću da kažem da je potrebno još neke stvari. Neki ljudi nisu prepoznati ovde. Većina jeste. Znači, to je jedan lagan posao. Ovde nema 1000 ljudi, nema 1000 slučajeva. Znači, baza podataka za kinesku četvrt, još, Darko, molim te da se sa stručne strane složiš, da je to potrebno detektovati do kraja i onda mnogo lakše ljudi svoje situacije rešavaju sa ex-poslovnim prostorom, sa ovom novom direkcijom i tako dalje. I prosto dolaze do nivoa, do tih informacija koje oni pitaju. Da li ću ja moći da ostane ovde mesec, 6 meseci, 2 godine ili tako dalje? Ja moram da se vratim samo, dakle, vraćaš lopticu nazad. Dakle, ja ti kažem, mapiranje nikad detaljnije u arhitektonskom, sadržinskom smislu stanara nije obavljeno. Dakle, ja, kako da kažem, dakle, ne znam koji je korak dalje, pritom sad pominjamo ponovo poslovni prostor koji je nestao, prosto, dakle, baš zbog toga da bi se rešavali ne samo problemi takozvane kineske četvrti, nego mnogo širi problemi koji se nalaze u gradu. Vrlo konkretno da kažem, znači, u jednom opismenjavanju prostora, stručnom, je fondacija i grad otišao jako daleko, a ljudi su ostali sa jednim konkretnim problemima ovde na nivou. Znači, ako želimo nešto, ne samo zajedno da pričamo, nego da radimo, moramo uskladiti taj ritam. Znači, mapirani su, molim te, samo da... Ne, ja moram da ti ovo napomenem. Znači, mapirani su ljudi, ali u ovom trenutku... Ritam je takav da 71% je nebezbedno. Pa to smo svi svesni, evo sad smo došli od tih rezultata. Upravo to, upravo pričamo o istoj stvari. Znači, ako grad zna da može da se zapali jedan objekat ovde, to je odlična informacija, a zapalilo ih se već nekoliko. Ali to je jedan od deo odgovora na pitanja. Znači, nije samo pitanje ono što grad vidi kao problem. Ovde postoji 10 ili 100 ljudi koji ima svoje pojedinačne probleme i ja samo kažem da treba još malo grada digne vizuru. Koji su, Zdravko, izneti u direktnim razgovorima sa radnom grupom? Nisu izneti svi, Nemanja. Iznet je deo problema. Znači, mora da postoji, ja sam video tu mapiranje listu, znači, mogu da ono navedem 90% tog dokumenta. Hoću da kažem da je put odličan, ali da dinamika toga, Nemanja, vrlo konkretno, ovde ljudi hoće samo da dobiju konkretniji odgovor, ne naravno danas od tebe, i ovo je put, da znaju kako da planiraju svoje neke aktivnosti, to je potpuno u redu. I ti procesi idu u dobrom smeru, ali sada treba inicirati to. Ponovit ću ti, kako ćemo odgovoriti na pitanje kako ako ne znamo šta? Baš to. Ja pokušavam, ne moramo danas to odgovoriti, ja pokušavam samo da definišemo šta želimo da se ovde razvije. S druge strane, dakle, šta želim ponovo da napomenem, činjenicu, dakle, da svi smo kroz ova istraživanja, kroz nezavisno veštačenje, utvrdili da je ovo nebezbedan prostor. Ajde samo to, da ne idem sad dalje u nelegalan, dakle, ali nebezbedan. Prema tome, kroz 2 pobede za Evropsku prestonicu kulture i omladinsku došli smo do toga da se ovo prepozna kao potencijal i zahvaljujući tome kroz veštačenje, kroz plan detaljne regulacije, zaštitili ga od dalje namene u stambene prostore ili tržne centre. Stigli smo do nivoa gde smo rekli kreativno i kulturno stvaralaštvo. Dakle, sad je bilo pitanje, bilo je malo nestrpljenje u tom definisanju šta to konkretno znači. Mi smo dali otvorenu platformu da se ljudi javljaju sa predlozima šta bi to moglo da znači. Dobili smo vrlo široke stvari, pojedinci su se javljali, nisu strukovne organizacije, i mi smo izašli sa našim predlogom koji se oslanja strategiju razvoja grada, odnosno od akta, dakle, akcionog plana razvoja kulturne i kreativne industrije koji jasno definiše koje su to delatnosti. Ali to je predlog. Samo da zaključim sa činjenicom i da ne idemo u neku ličnu sad raspravu oko toga. Znači, po meni su 2 stvari bitne. Ovde se većina ili svi slažu da ovo treba da ide u smeru koji je zvanično i predložen, u smeru kreativnog distrikta, u smeru razvijanja kreativnih industrija, u smeru razvijanja youth policy i tako dalje. To je jedan kišobran prostor u kom može se ove sve ostale stvari. Ja samo želim da kažem da ispod tog dela koji je vrlo dobar, odličan, znaš sam da sam učestvovao u delu toga i tako dalje, i vrlo sam ponosan što je SKC sa ovim ljudima u jednom delu definisao dobar deo stvari na jednom mikroplanu, to uspe ovde da uradi. Hoću da kažem da je to polukorak da bi ljudi koji neće naći svoj prostor i interesovanje ovde, a mogli da odu negde, nastavak te priče, upravo odgovor šta će oni da rade ako neće biti ovde. Evo, ja upravo, ja sam prvi koji zapravo pokušavam da povučem ručnu i kažem nemojte se seliti dok se ne dogovorimo šta. Dakle, vi navodite na to, a zapravo nismo našli rešenje za šta. Dakle, nemojte da preskačemo korake. Zašto bi pričali sa zanatlijama ili bilo kim, gde biste vi mogli da budete ili sa gradom, a gde bi ti ljudi mogli da budu ako se ne dogovorimo šta hoćemo? Dobro, ja sam sad onda malo ubrzo, znači treba im ljudima odgovor. Znači, okej, čovek kaže hoću kreativnu industriju, ali te molim, ako ti ja kažem super ti je kreativna industrija, molim te pomozi mi da ja mogu sutra da radim nešto od drveta, nešto od ovoga. Pa to je u redu. O tome pričam. To je u redu, dakle niko ovde ne gasi poslove ljudi koji žive od toga. Samo, ako smem da kažem, Zdravko je rekao jednu važnu stvar. Svi su ovi podaci i istraživanja uređene zbog ove prezentacije na početak divana. Ali ovim istraživanjem, odnosno razgovor smo koleginica Nina i ja imali sa svima, tu imamo mnogo materijala koji mi smo imali neka ista pitanja. Ali mnogo materijala je tu od čega mi možemo da dalje radimo nešto. Tako da, nadamo se. Evo, ja sam vidio gospodina i ovdje, mislim, pokušava već... Atiću? Gospodo, od uvek je bilo, sad je i bit će da će vlast donositi odluku o tome šta će se gde graditi, pa tako i u Novom Sadu. Nemojmo da se zanusimo time da mi danas ili sutra na sličnom forumu možemo bitno da utičemo na to šta će ovde biti. Evo, na primjer, sutra je kulturni forum u organizaciji Gradske uprave za kulturu, gde će prvi sastav kulturnih radnika iz Gradske kuće i iz Skupštine grada biti u plavoj sali i slušati šta mi mislimo o Kineskoj četvrti, kakvi su naši predlozi. Smatram da bi bilo celishodnije da je član gradskog veća zadužen za privredu i član gradskog veća zadužen za komunalne poslove na sličan način sazvao sastanak svih trenutnih korisnika objekata u Kineskoj četvrti i otvorili raspravu. Ovo danas ne može doneti nikakvo rešenje zato što su suprotstavljene strane, različiti interesi, različite delatnosti, različite ciljne grupe. Ja sam čovek koji je radni vek proveo u kulturi i govorit ću na tu temu. Slušao sam našeg gradonačelnika na konferenciji koju je fondacija EPK organizovala u holu Studija M. Slušao sam ga na otvaranju 6. Youth Faira i u njegovom govoru sam primetio očaj i ja bih rekao vapaj. Niko konačno da se oglasi i kaže nedvosmisleno, jasno, šta hoćemo od Kineske četvrti. Ovaj sastanak je po meni u cilju jedne javne rasprave i sutrašnji kvorum je isto javna rasprava. Dakle, mi moramo, ne samo da moramo, nego možemo i jedino to možemo da uradimo, da pošaljemo inicijativu Gradskom veću grada Novog Sada, kabinetu gradonačelnika, i da predložimo šta želimo od ovog. Isto, i jedna i druga strana. Dakle, jedna inicijativa, onda to se obrađuje na Gradskom veću, onda ide na Skupštinu, donose se odluke i bit će onako. Mene, ako pitate, šta je budućnost ovog prostora, da ne zavaravamo ni jedne ni druge, smatram da će ovaj prostor biti u funkciji kulture grada Novog Sada, ali tako, na način da se trenutnim korisnicima koji se ne uklapaju u koncept koji je zamišljen, nađe adekvatan prostor po ceni koju oni danas plaćaju. A ja se i pitam kako plaćaju ako je sve nelegalno. Kako nešto što nije legalno može legalno da ubira prihod od kirije, od ovoga, od onoga. Ja sam danas došao ovde da stanem uz EPK, fondaciju EPK, uz Nemanju, uz Kaličanina uz Trkulju i sve njihove saradnike, da dam svoj glas da ovaj prostor bude kulturni prostor. Kako? To će se osmisliti. Zašto? Zato što je ovom gradu dosta tog ubrzanog rasta podizanjem novih kvartova, a kad se podižu novi kvartovi, kad se podižu nova naselja, sav novac iz budžeta ide za asfalt, za trotoar, za kanalizaciju, za vodovod. A ja se pitam kao kulturni radnik, a šta ćemo sa dušom grada Novog Sada? A dušu daju, između ostalog, možda i najviše, kulturni sadržaj i kulturni prostori. Po meni, trebalo bi da sam ja vlast, da se zaustavi na godinu, na dve dana širenje grada, odnosno uvećavanje, i da se novac koji bi se davao za komunalno opremanje da za dušu grada Novog Sada. Nemojte zaboraviti, Novi Sad, evo i omladinska smo prestonica, nemamo omladinsku ulicu. No Futog na 10 km 70 godina već ima omladinsku ulicu, i to lepu ulicu. Novi Sad nema letnju scenu. Jedan od možda malog broja gradova ove veličine u Evropi da nema letnju scenu. Novi Sad nema gradsku galeriju. Vi danas ne možete napraviti reprezentativnu izložbu Veličkovića, Mihajlovića, Đurića, Omčikusa, onu reprezentativnu, ili nemate gde da smestite ta velika platna. Dakle, gospodo, ja sam punih 40 godina imao aktivnosti koje mogu da podvedem pod stvaranje. Stvorio sam dva kulturna centra, 10-ak kulturno-umetničkih društava u selima grada Novog Sada, kabaretsku scenu, Savez kulturno-umetničkih društava, Udruženje građana Strada, što šta. A često sam za sagovornike imao ljude koji ništa nisu stvorili, a ponekad i ljude koji bi rušili, a ne stvarali. Dakle, ja uz puno poštovanje ljudi koji su se obraćali ovde, koji hleb zarađuju i zarađuju hleb drugim ljudima, kao kulturni radnik reći ću da se zalažem da ovaj prostor bude prostor u funkciji kulture. Hvala vam lepo. Slobodan Jović, Društvo arhitekata Novi Sad. Možda je bilo bolje da sam odmah posle Zdravka nastavio da u istom ritmu, ali prvo moram da kažem, ovo je dobar trenutak, ovo što se sad desilo je apsolutno dobro. Pre svega iz razloga što smo ovde upravo čuli nešto što možda već mesecima smo pričali o tome, ali nekako je to lebdelo vazduha, zato smo jasno i glasno čuli, mislim da gospodin iza mene je dao super observaciju, gospodin koji se bavi muzikom takođe. Upravo ono, citirat ću Nemanju, mislim da je ova situacija, odnosno ovaj dijalog počeo onog trenutka kad smo imali u stvari onu interakciju na javnoj raspravi koja se desila u, sad već davno, negde u januaru mesecu, čini mi se, gde smo mi upravo jedno od ključnih pitanja postavili vezano za plan, to jeste kako mi donosimo nešto ako ne znamo šta. To je upravo sad ovo što čemu pričamo i naš principijalan stav i bez obzira na to, samo da kažem da je upravo ovaj dijalog treba da prethodi onome što je zakon. Tu je Zdravko bio u pravu, zakoni treba se prave tako da budu u skladu sa potrebama onih korisnika za koje se on pravi. Plan detaljne regulacije jeste zakon. Naša, mislim da kada pitanje te teme sačuvali smo Kirsku četvrtu, mislim da treba da budemo svi ponosni, pre svega mislim, i naravno na predlagače koji su pokrenuli čitavu inicijativu, mislim i na nas koji smo učestvovali u tome, ali takođe mislim na ljude koji su učestvovali u toj javnoj raspravi, mislim da smo od te javne rasprave podigli, jako podigli svest uopšte o ovom prostoru i počeli dijalog o ovom prostoru. Tako da, kada pričamo o tome da smo uspeli da sačuvamo nešto, mislim da je to rezultat svih učesnika koji su učestvovali u tom procesu, pogotovo iz razloga što jeste plan koji je donesen u krajnjoj meri, i mi to moramo sa stručne strane da kažemo, dosta poboljšano u odnosu na ono što je bio prvog. Tako da kad pričamo, moramo da pričamo konkretne činjenice. U predloženom prvom planu smo pričali o 55, čini mi se možda i 60% objekata koji idu na totalnu rekonstrukciju, da bi došli do sada do broja koji je 70% gde se čuva, da smo dobili to da Zavod za zaštitu spomenika treba daje smernice kako se ti objekti obnavljaju, kako se radi totalna rekonstrukcija, to je ono što bar čitamo u planu kako će biti, videćemo. Jako je malo bilo izmjena tog plana. Dobro, ajde da sada ne ulazimo u detalje, ali postoje, mislim, ovo je pohvala, tako da prihvatite kao pohvala, značajno dobre promene koje su se desile u planu koji je usvojen. Međutim, to je plan. Ono što smo mi potencirali u našim primjedbama jeste bilo šta je to, jer ovo je vrlo specifična situacija u kojem se meša prostorno i programski sadržaj. Izuzetno komplikovana situacija koja se ne može rešavati jednim planom koji je tako, okvir jedan koji je prilično napravljen onako u skladu sa ostalim planovima koji se rade u gradu. I samo neću dužiti, daću tačnu poentu šta bi volili da tu vidimo. Kada pričamo o ovim statistikama, ja samo moram dve stvari, iskreno malo, mislim da sutra ćemo imati ponovo raspravu, ja se nadam da će ovaj prvi deo biti malo kraći, da će biti malo, možda neki delovi, iskreno malo čak i stvaraju neku tenziju u smislu i ove statistike. Statistika, kao što smo videli, može različito se tumači, malo je kontradiktorno ako kažemo da nema duha ovde, a znači prepoznaje se zanatlija, a u stvari je prepoznat kao kulturni sadržaj 80 nešto posto, dolazimo nekih kontradiktornih i svako može tumačiti na različite načine, što bi rekao jedan naš novinar, statistika je kao bikini, više sakriva nego što otkriva, tako da to mi pitamo narod šta narod misli o nečemu, o čemu ima jako malo informacija, mislim da može da bude nešto što je okvirno kao za razmatranje, ali mislim da se dijalog mora voditi i u takođe najviše u nekim krugovima gde su struka, gde je kultura, gde znamo tačno stvarima o kojima pričamo. I to se naravno i dešava, i sad se dešava. Ono druga stvar što moramo da ukažemo jeste za tu elaborat boniteta objekata, odnosno procena objekata koja je urađena. Mislim, mi stvarno moramo samo da reagujemo iz razloga što ovo jeste naša struka, mi smo upoznati sa strukom, znamo ljude koji su radili, to znamo na koji se način radilo. Znači, sve je super kad se stavi lepa muzika iza i kad se snima leti, da on premerava sa nečim, ali to je urađeno u decembru mesecu, na -20, u toku javne rasprave, u toku uvida u plan, znači javnog uvida, nije bio dostupan, mi smo ga videli, čak mi nismo videli na javne rasprave, nego tek nakon toga, on je dosta, kako kažem, on jeste elaborat, jeste jedan elaborat urađen od strane struke, to apsolutno niko ne spori, ali takođe i na osnovu informacije kojima se možda je elaborat koji može još da se dobro raspravi. To znači uzimati konkretno činjenice kojima reći, evo, rekao je neko 70% objekata, bla, bla, ruši, to mislim da u odnosu na ono kako je urađen taj elaborat u tom trenutku kad se to dešavalo, mislim treba biti malo obazriv. To je čisto naš savet u smislu da može tome još i još nije kasno se tome radi. Što se tiče dalje neke budućnosti, to je, mislim da je to Nemanja ti nekoliko puta u stvari to potencirao, šta je rešenje. Mislim da smo danas nedvosmisleno dobili, zato mi je izuzetno drago što smo ovde nedvosmisleno dobili neku činjenicu da ovde funkcioniše jedan organizam koji ne bi se složio sa gospodinom, moramo delimo na kulturu. Samo pitanje, kako je ovo činjenica, a nije istraživanje javnog mnjenja, u kojoj građani kažu šta misle o ome, i kako je činjenica ovo, a nije činjenica mapiranje koje je urađeno. Zato što mi pričamo o konkretnim činiocima na konkretnom mestu. A nisam ja rekao da nisu... I oni su jedini reper činjenica. Ne, izvini, ja nisam rekao da istraživanje nije činjenica, nego sam rekao da statistika može da se tumači na ovaj na onaj način. To je istraživanje javnog mnjenja koju je radila Nina Medija, ali ima još jedna stvar, ja sam zato pominjao tri dimenzije, jako mi je važno to da napominjem u definisanju činjenica. Pomenuli ste samo, dakle, jednu koja se odnosi, dakle, na istraživanje javnog mnjenja. Prihvatam, to je jedna opšta slika. Druga dimenzija, bilo je samo mapiranje i prostora u koje neću sad strukovno da ulazim, ostavljam to gospodinu Poliću i vama, dakle, oko ekspertize, veštaka i tako dalje. Nije moja struka, ne mogu da se mešam. Ali druga stvar jeste mapiranje samih zakupaca koji su bili ovde, što je po prvi put urađeno. I treća stvar, Ne manje važna jeste kanal komunikacije koji smo mi otvorili prema svima da daju predloge šta misle da bi ovde trebalo da bude. Apsolutno, ako si me čuo na početku... Mislim, to su tri dijagonale koje daju neki rezultat. Ako si me čuo na početku, ovo je apsolutno dobra stvar, ovo je apsolutno dobar trenutak. Mislim da taj dijalog, i to nije, kao kažem, malo je ovako postavljena ova scena, vi ste tamo, svi su ovde, pa možda tako deluje da je to... da je to neki nasprot, mislim da treba, tako možda je bilo loše. Nisam pričao o tom popisu koji je urađen vezano za sve korisnike, evo Zdravko iznao neke stvari, ja stvarno nisam toliko, verujem da je urađeno na način korektno. Ja sam pričao o veštačenju za procenu stanja. To je treći segment, samo sam morao da se oslonim na ovo, zato što je bilo komentara i sa tvojih strana vezano za kvalitet kreativnih industrija i tako dalje. Ja se držim samo onoga što, kako ti kažem, dakle struke pretpuštam gospodinu Poliću i tebi. Sad ćemo samo to, znači to mapiranje korisnika, procena stanja objekata, rasprava o budućnosti ovog prostora jeste nešto što smo mi, i to ima napismeno, dali kao primedbu, plan koji je tek trebalo da bude usvojen. Znači nešto što bi trebalo da dođe, plan je trebalo da dođe nakon ovoga. Mene raduje ova rečenica koju kažem da ovaj plan nije ono sveto pismo, da ga možemo menjati i ostale stvari, i ja se uzdamo se u to da će to biti tako, da će taj plan biti živ i da ćemo možda nakon ovoga dijaloga doći do nekih novih rešenja vezano za. Mi smo imali principijalan stav vezano za taj plan, a on je bio da nakon svega ovoga što sada radimo, mi sad to radimo, nakon toga kad dobijemo neke određene, kad dobijemo to šta, mi prostorno rešavamo to kroz jedan alat, a to je taj javni arhitektonski konkurs. To je u redu, to je već kako, to je stvarno kako. Da, ali to je bilo naš prijem, taj plan već je usvojen bez toga, tako da nam je drago... Evo, moram da napomenem, dakle, jako mi je važno da ti ovo napomenem, dakle, čisto i zbog javnosti generalno. Ja mogu da se složim da je potrebno da to bude put. Evo, za mala javne prostore, molim te da i to istakneš, da je postupak potpuno drugačiji. Ali ja s druge strane kažem, dakle, evo, Zdravko, on je tu prisutan i još neki znam koji su učestvovali u inicijativi da ovo postane art kvart, ako se ne varam, pre ne znam koliko godina. Dakle, to grad nije prepoznao. Dakle, ja pričam o tome da smo mi bili u minutu 12, ali zaista imam dokumente da grad odustane od kandidature. Sa ove dve pobede mi smo dobili, pa ja nisam mogao da čekam javne rasprave, a imam dokument kada moram da ga branim u Briselu. Mi smo u planu detaljne regulacije, ne možemo definisati sadržaj. Mi smo namerno ostavili vrlo širok okvir, kulturno i kreativno stvaralaštvo. Čak nismo stavili ni industrije. I sad se dogovaramo o sadržaju. I što se tiče javne rasprave, koliko god je doprinula dijalogu, ona je u velikoj meri mogla da ugrozi ovaj projekat. Ne kažem da nije trebala se desi. Zato što se desio obrnutim, zato što se desio naopački, zato je mogao da ugrozi. Zato je stvorena ta atmosfera da je sve ovo urađeno, to je isto ono što smo pričali. Da je sve ovo urađeno, kako si ti rekao, mi nikad ne bismo bili Evropska predstavnica kulturi i omladinska predstavnica. Izvini, ali sam u pravu. Dobro, ajde samo da, nije u pravu, ali samo izvini, izvinjam se, ne bi, možeš samo da, ako nije problem sa vremenom, samo pusti dve rečenice, ja ću završiti. Vidi, zato što ima dosta stvari, moram da razložim jednu po jednu koju si izdao. Dobro, ali samo je pusti da završim. Prvo mislim da smo na istoj strani, mislim da ovde svi ljudi koji su iznali su pozitivno. Tako da nema potrebe uopšte ulaziti u neku preveliku raspravu. Šta je neki predlog može biti? Znači, mi smo ovde dobili, kako kažem, jasno nekako se stvar da to što postoji ovde jeste u stvari taj autentična spoj između ljudi koji se bave zanatijom, koji se bave radnim delatnostima, industrijski, i sa nekim tačno je sve to malo, sve to nije dominantno još uvek, ali je dovoljno jako da je stvorilo tu sliku, i čak i na tu vašu statistiku stvorilo tu sliku da se od ljudi 80% misli da ovde treba bude nešto kulturno. Razumete? Znači, nije ovo jedini ruševni objekti u gradu koji se mogu raditi, ima ih dosta. Ne prepoznaju se drugi, nego se ovaj prepoznaje. Makar i zbog tih 1%. Znači, količina toga, koliko sad trenutno ovde umetnika, nije bitna. Ono što je bitno jeste taj 1% napravilo jedno seme koje treba iskoristiti. Od starta govorimo o tome da ih iskoristimo. Ako se držimo rigidno stvari vezano za kreativnu industriju, žao mi je što je gospodin otišao, on je verovatno stručnjak u toj oblasti. Mora malo da kaže šta je kreativna industrija, kako je u onom trenutku sada, da li je Novi Sad, da li smo mi kao zemlja sposobni da gradimo ovo što priča, kaže 60% zaposleno u kreativnoj industriji, da li smo mi država koja može to da uredi, znači mi ne možemo pričati sada o nečemu što ovde ne postoji, ali im treba da pričamo o nečemu što možemo napraviti autentično ovde. Za to je potrebno, ovo što je Zdravko rekao, više osjećaja na terenu. Ali nemojte, ali molim te stalno, sada ponovo prelazimo, dakle, ako tražiš egzaktne podatke u veštačenju i tražiš da bude još, onda u delovima koji nisu vezani za arhitekturu i tvoju stručnu, dakle, ekspertizu, da ulaziš u domen da akcioni plan nije ozbiljno uzeo analizu terena i prakse svetske koja se dešava. Prvo ja mogu ovde da govorim, znači, što se tiče vezano za plan, to je Društvo arhitekata iznelo kao zvanično. Ja ovde takođe, kao i svi ostali, mogu da pričam kao privatno lice i kao neko ko je upoznan za neku situaciju, ima neko mišljenje. Na kraju krajeva i ja sam isto radim na fakultetu i mogu i ja da dam neko mišljenje vezano za nešto što je vezano za kulturu. Ali nisam rekao mišljenje, nego samo da ne bude da je zaključak. Ali evo da se vratim u zaključak, da se vratim na jedan konkretan predlog koji smo negde iznosili, negde kroz neko i pisanje na ovu temu i neku priču jeste, znači da ovo svakako mi pričamo i s aspekta struke arhitekta. Ovo ne treba da bude četvrt koja će biti do krajnje mere dizajnirana od strane stručne, koja će sada da se desiti upravo ono što je Darko spomenuo, Peču ili neki drugi kvartovi koji su potpuno propali, upravo iz tog razloga što se išlo na jako rigidno, jako gledanje šta je kultura, šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo. Znači, tu moramo sada da probamo da iskoristimo taj moment kad već imamo nešto, da budemo malo više osjetljiviji, da probamo da involviramo različite aktere na ovom prostoru, da dodamo nove. Znači, pričamo o tome da, recimo, za nas osnovno mislim da je rešavanje infrastrukture ovih objekata postojećih, znači njihovo dovođenje u to bezbedno stanje, uvođenje infrastrukture, vode, struje, grejanje ili bilo čega, je jedna od osnovnih stvari vezano za rešavanje nekog prostora. Mislim stava smo, evo, ja lično, ako mogu da pričam kao pojedinac, stava da taj prostor treba da bude kombinacija jedne, kao do it yourself kombinacije, znači negde gde će ljudi sami ovaj prostor graditi, znači mogu da dobiju ovaj prostor u stanju koji je ono klod, znači takođe, evo, ja sam igram slučaj ovde sa Zdravkom, isto bio u nekom trenutku kada se ulazilo i znam šta se ovde radilo i šta se radilo, znači može da se od toga napravi, to može biti primer kako se može raditi u budućnosti, da nemamo tu situaciju u kojem treba da se ulože milioni da bi se nešto realizovalo. Znači, to je upravo još bolja stvar, da možemo dobijemo nešto što može biti samoniklo, što ne mora biti preskupo i što će više odgovarati nekim korisnicima koji su ovde. Sa druge strane, mi treba, naravno, apsolutno nikad nije ni rečeno da ovde treba sve se zadrži u kakvom stanju jeste, znači mi svakako moramo da rušimo neke objekte, neke objekte nisu u stanju koje se treba zadržati, nemaju ni vrednost, ništa drugo. To se mora pažljivo raditi, ti novi objekti se moraju pametno implementirati. Naš je opet stav bio, zato smo mi izlagali se jedan konkurs koji će obuhvatiti čitav deo, da ćemo imati jedinstvenu ideju. Jer šta se dešava? Mi ćemo možda raditi 3-4 objekta pojedinačno, možda će jedan objekt raditi jedan, drugi, treći, peti, čovjek nebitno. Imamo javni prostor između objekata. Mi sad pitamo ko će to da radi? Ko će se baviti javnim prostorom između objekata? Nešto što je za ovu priču kreativnog distrikta najvažniji prostor. Zato što to je apsolutno javno dostupan prostor koji će koristiti svi građani. Ko će njega da radi? Na koji način? Da će to sada biti kao što se radi u gradu, znači recimo bilo koji neki činovnik u nekom javnom preduzeću koji će... Zvole, jako puno tema započinješ, mislim, tragično da te saslušam, ali vidi, moraš mi dati da ti, dakle, ti si izneo 10 minuta te slušam i ne daš mi prostora sve da ti zapravo odgovorim, ali kažem da se... Dobro, ja sam slušao sat vremena, razumeš neke stvari i... Samo smo izneli činjenice, ali ako hoćeš dijalog, ja ti moram odgovoriti segment po segment. Dobro, ali samo evo i završavam. Apsolutno, ostala mi je još jedna stvar koju sam teo da kažem. Znači, pitanje je bilo javnih prostora između objekata, pitanje je bilo novih objekata implementacije, pitanje je bilo toga što smo rekli, što je, evo, moj lični predlog bio da se objekti koji se rade ovde ne rade, da pusti se korisnike, da ovaj prostor prilagode njima. Iako ta estetika, koja neće biti Pečo estetika, neće biti neke druge estetike, bit će estetike koje mogu biti izuzetno interesantne za ljude koji dolaze sa strane, ako pričate vezano za turizam i ostalo. Zato što mi ovo što radimo sad ovde, mi nismo na početku procesa, kad posmatram globalno, mi smo na začelju procesa. Znači, mi već imamo ovakve stvari svuda po Evropi, svako je putovo zna koliko ovakvih stvari postoji već po Evropi. Mi ne treba da pravimo nešto što neće biti autentično. Ali to je opet kako? Evo, ja ti postavljam pitanje, a šta je? Što se tiče programa, što se tiče toga šta će to biti, ja sam to, kao kažem, lično u tom autorskom tekstu napisao, tako ovo moj lični stav, znači čisto da ne bude nikakve zabune, znači smatram da mora, prvo smatram da treba da se obrazuje neko telo, šta god to bilo, malo to uvek zvuči telo glupo, zašto onda podrazumeva neku komisiju, ali mora postojati neko u kojem će biti involvirani i korisnici koji su sada. I naravno, vi koji ćete voditi tu priču, ali moraju da budu ljudi takođe koji su na bilo koji način razumeju procese transformacije ovakvih, ne znam, prostora u ovo što mi ih želimo. To znači da neko ko je bilo na koji način učestvo, bilo gde u Evropi, bilo gde, kod nas nije toliko toga radilo, ali postoje stručnjaci iz kulture koji se razumeju tu stvar, koji će onda u tom mikrodijalogu, u tom telu donositi neke odluke šta će biti. Naravno, uvek će biti nezadovoljnih, uvek će biti loših situacija, uvek će biti dobrih, ali mora postojati samo situacija u kojoj neće sada neko, zato što ja mislim recimo da meni ne ide sad ovde, ne znam, čamac i slikar, ja sad to neću dati. Razumeš, to je samo ideja. Znači, konkretan predlog koji su dali jeste da bude jedno telo koje će sačinjavati sve ove aktere. Znači, ne delegacija sada, ne znam, raznih, naravno, iz grada koje je ovo gospodin rekao dok se ne slože. I to telo će odlučiti šta? To telo će odlučivati način na koji će formirati jednu, znači vi imaćete verovatno uskoro nekog kreativnog direktora ili umetničkog direktora, šta god, znači vi ćete odrediti neki generalni pravac, ali on je određen, to jeste kreativni distrikt, ali na koji način kreativni distrikt, znači ako smo ovde dobili situaciju da može da bude... Dakle, ukoliko se formira to telo treba da definiše šta ovde treba da bude. Možemo pričati o članovima, ali... Između ostalo, znači, neke stvari već postoje, na neku bazu se možete osloniti i onda na temelju toga razvijati dalje priče. Znači, vi implementacijom, kada pravite novi objekat, kada ubacujete novi sadržaj, znači, pitanje je koji je to sadržaj. Vi možete ubaciti sad, recimo, neku najfancy galeriju koja postoji u ovo i da ne radi, ili da uništi sve ostalo okolo, ili da bude suprotno. Ja mislim da sad nekako širimo priču. Dobro, širimo priču, ali suština je sledeća, znači napravite jedno telo. Takođe u tom, samo tom telu, znači prostorno, pitanje prostora i programa treba da bude jedna i te iste stvari. Ali kako ako ti daješ proces koji je organski? Kako ćemo praviti, dakle, kako da znamo šta prostorno da pravimo ako ne znamo šta je sadržinski? I sad mi daješ predlog da bude komisija koja će zapravo na kraju da odluči šta će biti. Ne mora se zove komisija, može se zove bilo šta. Skup ljudi koji, ali morate, ali mora... Pa to je, kao kažem, to je ideja da se nešto... Ali umesto, samo kao predlog jeste bio da ne idemo ka tome da pravimo kompletno, da ulažemo, sad tome pričamo, milioni koji treba se uložiti. Znači, mi ako moramo da uložimo milione u ovoj kreativni distrikt, onda znamo da ti milioni mogu da dođu. Oni neće doći od ovde većine ljudi, nego će doći s neke druge strane. Ne, a to je... Ne, to je renoviranje objekata, to je ono o čemu smo pričali u startu i to je dovođenje objekata u neku fazu da je infrastrukturno i bezbednostno su oni uređeni. Ali pričamo o daljem razvijanju te četvrti, gde treba da bude neka kombinacija samonikle priče i priče gde s pametnim intervencijama koje, kažem, kroz neko telo koje može da... Ja sad ne zamerim, nego prosto si puno temi i urbani, sad da ne odemo u urbane prostore, a mislim da su i ovo za nova mesta što radimo, dakle, dokaz da zapravo idemo u urbane prostore. Da, jeste. Ali da ne raširimo sad temu, da ostanemo ovome, dakle, ja sam čuo neke predloge, nemojte da dolazimo sad sa konkretnim zaključcima, ja se, evo, s njim se slažem u potpunosti, dakle, imamo prostora i vremena da pogledate ono što se nalazi, dakle, kao kroz predlog akcionog plana koji je kako kažem, konkretan. Ja mogu da prihvatim, dakle, i ovo da je jedan od predloga, zaključaka, da ostane kombinovani tip, ali moramo na kraju doneti neki zaključak, jer na osnovu tog šta mi ćemo znati i kako da pričamo o svim ostalim temama. Ali to su najmanje upravo šta treba da bude, to je predlog. Pa ne, to je plan o detaljnoj regulaciji definisano kao industrijsko nasled. To je ono što ja sam stalno insistirao da je sačuvana kineska četvrt, dakle, nema agresije nekog novog... Ne, naravno, naravno. Pa ne, ja Vesnu prepuštam. Slobodno. Ali bi bilo dobro da ispune šta? Znači, nek pošalju na fondaciju šta je konkretno. Evo, Vesno, ja nisam ja... Ajde se... Gospodo, samo ovako, mislim, sa jednim, onako divnim poštovanjem... Pa je li Torpedo Rijeka ono što mi hoćemo? Gospodine, ja sam bio tamo. Ne znam šta hoćete mi kažete konkretno za Torpedo. Tako što nije bilo nikakvog dijaloga, nego su odredili da će biti za kulturnu industriju. Tako je. Ali da vam kažem, tako je donešena odluka i ko će biti tamo. Dakle, bez dijaloga. Sve se slažem, ali zanatlija nemate, ako već insistirate na Torpedu iz Rijeke. U tom kompleksu? Vrlo rado, pošto sam išao od prostora do prostora. Može. Ja ću vam dostaviti nove adrese ko će tamo biti. Evo, mogu da vam pripremim to od tima koji priprema Rijeka 2020. Dostavit ću vam isto kako su odluku doneli ko će tamo biti. Želite da se nadmudrujemo, ali možemo sa podacima se nadmudrujemo, nije problem, ja vam samo kažem da hoću zajedno s vama dođem do rešenja šta. Evo, s time da zaključim što se mene lično tiče i ja bih vas molio do sledeće javne rasprave da probate, dakle, da ispunite vreme i dokument kojim date predlog konkretno šta želite ovdje. Do sledeće javne rasprave koja je 29. avgusta, dakle, opet ćemo imati tu priliku, da, za nedelju dana, tako je, za nedelju dana. Sutra je forum, dakle, forum kulture koji vam danas upravo za kulturu. Tako je, a za nedelju dana opet imamo priliku da nekako demokratske rešimo. Ako nije kraj, ja se izvinjam, Nemanja, ako nije kraj samo minut, pošto evo, ako završavam, ako ne zloupotrebljam sam. Da, kraj. Kraj. Ali kraj, da. Jel mogu da kažem? Izvoli. Hvala. Hoću da kažem da ovo je bilo vrlo uspešno danas, bare meni, da su dve stvari ključne. Ljudi se slažu da ide u kreativni distrikt, celu priču i to je odličan impuls. Imaju male pojedinačne dileme, ne mogu baš da shvate sve to. Svi preduslovi koji su stvoreni, treba da budeš ponosan na to. Znam lično, dozvoljeni da sam završim. Moram samo jednu stvar da ti kažem. Mogu da kažem. Jedna od najvećih, ali molim te, zato što je jako važno, Zdravko, da ću ti reći svakako. ali moram da vratim, evo sad kao što sam i Slobodanu rekao, jedna od najvećih zamki i kritika je bilo što je u planu detaljne regulacije nedefinisano šta znači kulturno i kreativno stvaralaštvo. Ako je danas rezultat da je kreativni distrikt, onda mi smo se pomakli od toga, za mene je danas rezultat da smo prvi put u istoriji ovog grada ušli u razvoj do ovako atraktivne lokacije kroz dijalog. Ali da li smo došli do nekog koraka dalje od onoga što je plan detaljne regulacije definisao kao kulturno i kreativno stvaralaštvo, realno nismo. To ostavljam za sledeću javnu raspravu, samo to. Upravo to hoću da kažem, znači ovo je pomak odličan, znači samo je nemoguće dati konačno rešenje za tako kratko vreme. Preduslovi koji postoje da bi se problem rešio i da bi se unapredio postoje. Postoje odličan dokumenta, postoje odlične analize, odličan mapiranja. Ovde je samo bilo nekoliko utisaka koji su vrlo pojedinačni, koji su sa jednom mikro priče i kao začin celoj toj priči. Nigde se suštinski ne sukobljavaju, ja nisam barem primetio. Znači, ovo je specifikum prostora, sociološki, kulturološki, slažemo se. Znači, samo nastaviti u tom ritmu i naći pojedinačno za svakoga prostora u rešenju svoje egzistencijalne ili kreativne priče. Znaš, ovaj čovek koji ima 5 radnika, znači, govorim sa pozicije da sam ovde od 2009. sa svakim od tih stvari upoznat i lično učestvovao u tome. Ući ćemo u kako. Znaš, tako da... Tako je, pustit ćemo na drugom divanu koji će biti 29. augusta pod sloganom Kako. Hvala vam mnogo. Hvala najlepše. Hvala.